Dalibor Daničić je veoma neobičan mladi čovek. On ne zna od čega živi, ali zna zašto je spreman život da da. Nezaposlen je, iako nikad nije bio besposlen. Nema zdravstvenu knjižicu, pa gleda da ostane zdrav. Nema račun u banci, jer veruje da mu je dovoljan kredit od Boga. Nema ništa svoje, osim slobodne volje. Dalibor Daničić rođen je 20. juna 1987. godine u Aranđelovcu od oca Milomira iz Belog Brda na Kopaoniku i majke Zorice Devojačko Petrović iz Živkovaca u Šumadiji, gde je proveo veliki deo detinjstva. Dalibora i njegovog 3 godine mlađeg brata Dejana roditelji su odgajali kao obični radnici u fabrikama. Diplomirao je na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja. Diplomu se istog nije uzeo, jer kaže da mu ne treba podsjetnik tog tipa. 1. septembra 2013. godine, uz pomoć Boška Ćirkovića Škaba, srpskog repera, člana grupe Beogradski sindikat, pokreće ideju Ultra Trkač Srbija. I evo, već 10 godina potpuno besplatno 3 puta nedeljno trenira svakog dobronamernog čoveka koji nastoji da se suprotstavi sebi. U sklopu ultratrkača nakon treninga desilo se bezbroj predavanja, jutara poezije i to sve pod otvorenim nebom, u bašti, amfiteatru koji su sami obnovili i sredili. Kao jedan od pionira ultramaratonskog trčanja, prošao je trku oko Mont Blana sa 170 km, sa blizu 11.000 metara uspona, zatim masiv Dolomita, Himalaja, pa sve do najteže trke na svetu, Tour de Géant ili Dani Divova, sa oko 350 km i 30.000 metara vertikalnog uspona. Dalibor je Dane Divova prošao 3 puta u posljednjih 7 godina, o čemu je sa svojim prijateljima napravio 2 istoimena filma, koje su besplatno dali svima na dar. Na Božić treba da izađe i 3. deo Dana Divova. Svi ovi brojevi ne bi vredeli da nisu podeljeni sa 1000 novih maratonaca i ultramaratonaca. Pokret Ljudi u pokretu je do sada dao 12 brakova, gde će uskoro stići i 14. dete. Na pitanje ima li šta bolje od vaše zajednice, Dalibor mirno odgovara: nema u vaseljeni. On nije pisac, ali je ipak napisao 2 knjige, prozno-poetična dela U cilju kraja nema i Biće sve dobro. Dalibor nije novinar, snimatelj, montažer, reditelj, ali radi novinarski posao na uzornom nivou kroz ideju građanskog novinarstva. 1. septembra 2015. godine počinje da živi ideju građansko novinarstvo, takođe besplatno, ali ne i bezinteresno, jer se zainteresovao da sluša ljude koji žive istinu, a razgovori nastoje da budu svojevrsni izvodi iz matične knjige besmrtnih. Ultra Trkač Srbije ima i svoju produkciju, već prepoznatljivu po spotu za razumnu molitvu, zov čoveka i druge. Ultra Trkač Srbije je zajednica svevremenih ljudi koji su uprkos modernom vremenu i svim olakšicama i dalje spremni da po nepristupačnom terenu kablara na svojim leđima nose građu za obnovu i izgradnju isposnice Svetog Save, da smognu ljubavi i da krenu u izgradnju i obnovu Ultra Trkač Srbije sela unutar manastira Crna Reka. Sve je to važno, ali je Daliboru najvažnije da ostane zapisano da je pokušavao da ljubi Boga svim srcem i da bude dostojan vršilac dužnosti supruga i oca. Za sebe kaže da je hrišćanin u pokušaju. Pomaže Bog, Dalibore. Bog pomog. Imam utisak kao da si ovde odavno u ovoj emisiji Dok anđeli spavaju, sam te često pominjala. A zašto sam te pominjala? To je zbog toga što se nama nekako prepliću gosti. Ti imaš to tvoje, tu organizaciju, građansko novinarstvo, praviš razgovore sa ljudima koji imaju šta da kažu i nekako kao da slično pomislimo. I naravno da sam gledala Pavlinu, gledala Inu Carijovu, Vladimira Medenicu i mnoge druge i uvek pomenula Dalibor Daničić, građansko novinarstvo, ali sam zamišljala da je to neki stariji gospodin. Tebe tamo nema, mi te ne vidimo, ali je zanimljivo da ti sa tako malo godina vodiš tako zaista ozbiljne i duboke razgovore. Kako je uopšte došlo do toga? Pa hvala pre svega na pozivu. Evo, napred da se izvinim na svojoj nedostojnosti da budem ovde. Jer
između ostalog, kad sam ja tražio neke odgovore na pitanja koje su me mučile, ne znam, u pubertetu, ja sam nalazio u vašim emisijama. Tako da ne znam kako ćete se naći u ovoj stolici. A kako je došlo do građanskog novinarstva? Pa kao i svako pitanje u životu. Pitamo se nešto i onda najbolje da potražimo odgovor u ćutanju sa drugim. Jer ja duboko verujem da razgovor može da se odvija samo ako je to neki dualni monolog. Ako dva čoveka vode monolog svako za sebe, pažljivo se slušamo i onda drugi čovjek nešto izgovara. I tako je došlo i do građanskog novinarstva. Iz moje neke želje da čujem nešto od ljudi, da čujem potvrdu, da čujem da je moguće, da čujem. Najčešće u nekim emisijama mi pozovemo slikara ili ne znam umjetnika i onda pričamo o tome što je on danas. A mene uvijek sam se pitao šta je taj čovjek sve prošao, kako je došao do toga. Mora da on ima neku dilemu. Ja sam imao milion i jednu dilemu tokom i odrastanja i svega i bilo mi je potrebno da ja čujem sa više strana moguće je, samo koračaj, samo napravi prvi korak, samo kreni i krenut će. I onda kad to čovjek osvesti, mnogo lakše bude. I s početka, da kažem, ja nisam imao pojma o građanskom novinarstvu, nije to ni organizacija, to radim sam montiram, sam snimam, nemam prihod od toga, niti hoću da imam prihod, nije ni uključena ona monetizacija, ni ništa, isto kao i ultra trkač, ali doći ćemo do toga kasnije. Prosto neke želje, meni je to zanimljivo, ja to volim da slušam i ja to hoću da radim. S početka, ne znam s kog sam to krenuo, možda sa 25-6 godina ili tako nešto, mislim, drago mi je da čujem, ali tad mislim da sam čak malo previše pričao. Pre neki dan sam slušao ponovo jer volim s vremena pustiti Milana Tucovića, koji mi je postao prijatelj posle tog razgovora. I baš sam njome rekao, nisam zadovoljan jer previše sam pričao. Treba ćutati, treba osluškivati, treba slušati čovjeka, treba čovjeka svojom tišinom pomilovati nekako, da on se osjeća ohrabrenim, Da izgovori sve, da izgovori možda i što i ne bi izgovorio. Tako da, eto, iz tog nekog razloga. Toliko ima zanimljivih tema kad si ti u pitanju. Jedna od najuzbudljivijih, to je u stvari tvoje prijateljstvo sa danas vladikom Petrom Bogdanovićem, koji inače bio gost u ovoj emisiji, on te i pominjao, ti si pravio sa njim intervju. To je monah manastira Tumane. On je bio pre nego što je postao vladika u ovoj emisiji i tada smo te pominjali. To vaše prijateljstvo je zaista neobično. Setila sam se Mome Kapora i Zuka Džumhura i Zelene Čoje Montenegra. To je jedna božanstvena knjiga koju ti toplo preporučujem. A ovo je također jedna knjiga koja se piše. To je knjiga koja je započela na Fakultetu za fizičko vaspitanje, na DIF-u, kada je sada vladika Petar Bogdanović bio student ovog fakulteta, IT, i kada ste se vi sreli u menzi, ako se tako sećam dobro. Prvo mi je tražio da mu napravim mail adresu, što mi je bilo nevjerovatno, neko u 21. veku nema mail adresu i da ne ume da je napravi. I onda vidite čovjeka sa nekom kratkom bradom, onako velikih okruglih očiju koji su okean sam po sebi, i vidite da vas on, da se ne šali sa vama, zaista pita da mu napravite mail adresu. I dan danas koristi tu mail adresu koju sam mu ja napravio. Ali negde on nikad, to je opet to svjedočanstvo što je nama za otkrivanje Boga uvijek potreban drugi čovjek. Da se kroz njega nešto projavi. On nikad nije govorio meni o Bogu, nikad nije pričao o manastiru, nikad nije pričao o liturgiji, nešto. Ali me je nešto kopkalo da ga pitam, pa pomalo. I dan danas imam taj molitvenik od kuće koji mi je on tad na drugoj godini fakulteta poklonio i žitije Svetog Jovana Kroštanskog. I to je nešto, i onda sam ja bio i dalje dosadan, pošto sam velike borbe u meni vodila, onako odbijao sam sve. I onda je on na kraju rekao, aj braco, ti koristiš tu tehnologiju, ukucaj tamo vladika Atanasije Jeftić, živa vera u živoga Boga, pa ćemo pričati. I ja se sjećam da sam uzeo, tad sam živo u domu sa cimerima, oni su nešto otišli, ja sam uzeo krpu da sređujem celu sobu i da sam završio sa tom krpom za pod, brišući svoje suze i slušajući to predavanje. I onda kreće i ceo naš i odnos i sve, onda sam ja zapravo opet preko vladike Petra došao i do vladike Atanasije Jeftića, koji je živi vulkan, koji je događaj sam po sebi čovek. I malo po malo, i onda kad je vladika mi javio da će biti rukopoložen prvog monaha, pošto ga nisam, on ne koristi te telefone i to je bilo za njega u to vreme strano,
I kad mi stigu SMS, ja rekao, otkud već račun za telefon ili za šta već stižu računi, pošto jedino ovi što potražuju nešto ne šalju SMS-ove. Kad poruka, braco, ja sam u tom i tom manastiru, bit ću rukopoložen. A pritom nikad mi je pomenuo manastir. I to je zaista bio do tad moj najsrećniji dan u životu. Jer mislim da treba celo nebo se uzraduje kad čovjek ostvari svoju suštinu. A to je njegova suština. U stvari to su dva puta, ali ka istom cilju. To su dva ista puta. On je završio u manastiru, a ti na jednom sasvim drugom putu, ali sa Hristom, uz Hrista i ka Hristu, kako ti imaš običaj da kažeš. I to je jedan neverovatan život. Ti kažeš, ja nemam zdravstvenu knjižicu, ja nisam ni u jednom sistemu, nemam račun u banci, ja živim tako bez nekog velikog plana. Inače, vladika Nikolaj Velimirović je govorio o tome da ne bi trebalo imati velike planove i to je jako lepo objašnjeno u njegovom delu, nego da imaš cilj i da imaš želju i da je ta želja sa velikim ž ogromna i da je ostvaruješ i da je taj život jedan život gde ti svakodnevno u stvari svedočiš živu veru u živoga Boga. Pa tako se među ostalog i zove, ajde, u prvoj knjizi ta priča o jednom promašaju želji se zove, opet želja sa velikim ž, a ova priča pošla dva druga i je opet apsolutno svjedočanstvo istog puta, ka različiti zapravo puta i ka istom cilju. Ali opet ja kažem, to jeste, to sve stoji, ono, i nije ni preporuka, ja to kažem, nije preporuka, ja živim tako kako živim i tako osjećam, to nije preporuka nijednom drugom čovjeku da žive, taj drugi čovjek je jedinka za sebe i autentičan treba da bude za sebe. Ali ja duboko verujem i negde, ne znam sad ono, gde sam to zapisao, negde sam napisao, Gospod, oslobodi mi svih sećanja osim sećanja na tebe. Ja gledam da zaboravim sve, mene ne interesuje ništa osim sećanja na budućnost. Odnosno na sećanje na život budućeg veka. Jer tamo ću ja sresti i svog sina, i svoju suprugu, i kneza Lazara, i Kosovski zavet, i Njegoša, i sve što mi interesuje. A sreću i samog sebe u današnjici. Ne moram da vodim računa, ono, jer stvarno, čovjek kad ima veru, on njemu ne treba ništa izvan toga. Jer daće ti Gospod koliko treba. Jer tamo mi kaže lepo, ono breme moje lako i jaram je moj blag. I samo tako, samo se pusti i to je to. Ono, daće ti se koliko možeš da poneseš. Kad otkriješ svoju suštinu. Divno zvuči, ali tebi se zaista to događa. I ova zajednica Ultra Trkač broji sada 1000 članova. I vi ste tu svi jedni za druge. I zapravo ti sprovodiš u delo ono za čim si čeznuo, ne samo da živiš za sebe, nego da živiš za drugoga. I vi živite jedni za druge. I ja sam gledala jednu promociju koja je apsolutno veličanstvena. Na mnogim promocijama sam bila sa ovoliko godina. To je nešto potpuno nestvarno. Tu se vidi zapravo ljubav na delu. Tu su tvoji prijatelji koji govore o tebi. Tu su, ti si sam montirao tu promociju, zamrznuti likovi koji gledaju i svedoče da vole zapravo i da su tu iz čiste ljubavi. Promocija je bila u nekom kafiću. Tvoje knjige, ne znam da li je to bilo u cilju Kraja nema ili Biće sve dobro, ali jedna od ove dve knjige, a inače predivne knjige, mislim, dizajn koji je Ljuba Popović, slikar, je stalno govorio, kad uzmem knjigu želim da je lepa, da mogu da je pomilujem, da mi privlači pažnju kad je vidim u polici. Dakle, ta promocija je ostavila veliki utisak i na mene, a ja verujem i na sve prisutne i govori su bili divni, sve je bilo divno. Kako se to uopšte tako dogodilo? To su moji prijatelji. Ja sam rekao i na našem venčanju, na Milici, na mom venčanju, da ja sad kad bi zatvorio oči i otvorio, ja bi mislio sam u Carstvu nebeskom. Jer to su najbolji ljudi koji ćete igde sreti. Zapravo, Ultra Trkač je kroz vreme postao jedna oranica ljubavi. I šta je po meni najveća veličina Ultra Trkača, što jedan član ne može da ga nadraste. Ja ne mogu da nadrastem Ultra Trkač, ja nisam, iako sam sve to smislio i vodim i ja sam na svim treninzima, ja nisam veći od toga. Zato što je svaki novi čovjek nova nijansa, novi pokret četkice, novi nijansa ljubavi. I onda ako pogledamo neku širu sliku, svaki pokret četkice, ovdje smo okruženi ikonama, svaki pokret četkice je bitan i svaka novi pokret četkice je nova vrlina, nova nijansa ljubavi. Tako da, gdje god se mi okupimo, koji god da je povod, vi jasno znate, dešavalo se, ne znam, to pomenuli smo Tumane, mi tamo pomažemo kod slave, mi snimamo i sve. I sad tu ima mnogo ljudi,
i svi smo u istim onim, kako se zove, markiri majicama, da se prepozna kao redari neki. Ali vi tačno vidite koji redar je ultra trkač, koji nije. Oči mu govore, njihove oči. Ja sam to jednom rekao, sad možda to je i pretenciozno sve, ali ja to duboko verujem i za te ljude bi život dao, za svakog pojedinačno. Svaka pomisla na ultra trkača je ravna molitvi. Tu greške nema, to su ta takvi ljudi. I, ali sad, da ne bih ja pričao previše o tome, to ćete i vidite. To već 10 godina postoji, besplatno je za svakoga, 3 treninga nedeljno ima koji su apsolutno besplatni, tu dolaze najrazličitiji ljudi, dolaze deca od 5-6 godina do ljudi od nekih 70 godina i svi su tu na okupu. I svi su tu, niko neće te pita šta je tvoja prošlost, a šta je tvoja budućnost, a što si ti sad ovdje. Za tih 10 godina evo, imamo 12 brakova, imamo 13. dete se rodilo pre neki dan, stigao nam je Rastko. To su ljudi koji su upoznali tu na treningu. Na toj oranici ljubavi. I onda, sad neko će reći, ono, to smo malo pre u razgovoru pripremi rekli, ne, često komentarišu, evo sekta, oni su ovako. Dobro, tako mislite i to je vaš. Zato što ljudi zapravo ne žele da veruju ljubav. Ali kad ti kažeš da je ova generacija tvoja, jedna od najboljih generacija. Ne, i ove potonje. Ovo je ispod mene. Ovaj. Ispod tebe, to znači tvoje supruge je recimo da, Milice. Da, Milica to je 23-4 godine. Evo, Milica je u redovni student, to je sad završava medicinu, ona je rodila Zariju. Tu su ovi moji kumovi Mara. On, znači, ta generacija 23-24 godine, oni su intenzivni u veri, oni znaju šta je vera, oni znaju šta je liturgija, znaju šta je ikona, znaju šta je brod crkve. Oni žele Boga celog. I to su tako neverovatne generacije, spremni na žrtvu, spremni na stradanje. Evo sad su bila 2 auta za Svetokralja Dečanskog trkača u Dečanima. Oni hoće živi odnos, oni hoće da odu na naše Kosovo i Metohiju, oni hoće živi odnos sa svim tim ljudima, oni sobom svedoče, oni su taj plamen Duha Svetoga koji mogu da rasplamsaju još 1000 drugih plamena. To je, evo, Milica, kažem, danas je nepojmio neko sa 23, Bogu hvala, vi imate sjajnu svoju decu, pa su se mladi venčali, ali to je danas nepojmljivo i sad vi možda pričamo, ne, ja u njihovim godinama, sa 23 godine, ja nisam znao šta je vera. Oni znaju na pamet molitve, ja kažem, Milica, evo sad, doji Zariju, on, njega ne doju na mleko, ona ga doji molitvom. Jer ona svaki put kad ga doje, ona mu čita ili jutarnja molitva ako ujutru, ili akatiste preko dana, ili večernje molitve. Njemu mleko tu najmanje treba. E onda kad uzmemo tu generaciju koju ja poznajem, koji su silni, koji su jaki, ali opet u kontekstu zajednice. Ona je u kontekstu sebe bila devojčurak. On kad došla u ta trkač, ja sam bio pomisao šta će ona, šta da radi sa mnom čoveče. Ne znam, to je prelepo jedno biće, jedno divno biće, ali šta da radi sa mnom? E onda u kontekstu sve te tajne braka, taj devojčurak postaje srpska majka starog kova. Koja nosi Zariju, koja završava ispit, koja mene pita, iako mi je nebitno šta ću da jedem, šta želiš da jedeš danas, koju možda zamislite sa kotaricom i sa nekim srpom da ide da kosi, kojoj drugi čovjek u smislu nije neophodan da joj nešto pomaže, a opet grli svakog drugog čovjeka. To je jedinstven primjer. E sad, zašto neko to ne poznaje? Ja to uvijek govorim. Imamo 2 stavke kad neko priča o mlađim generacijama. Prva je strah o prolaznosti. Tvoje je prošlo i to je u redu. Prvo je strah, a drugo je skidanje odgovornosti zašto je ostanje ovako i zašto ti ništa nisi uradio da bude bolje. A ako već ove generacije ne osuđuju prethodne da su ostavili ovako stanje kako jesu, stanje pričam duha, mene materijalno ne interesuje ništa. Onda ide mi njih da pustimo da žive, da budu slobodni, da rasplamsavaju taj plamen Duha Svetoga, to je jedinstveno. Kažem, samo u kontekstu zajednice čovjek postaje ličnost, ono u kontekstu sve te tajne brake od devojčurka postaje žena. Srpska majka, o kakvom se pisalo u epskoj narodnoj poeziji. Samo jedna digresija, pa bilo mi zanimljivo. Poslala mi njena mama neki sastav iz 2008. njen. Gdje ona piše o zidu od čokolade i krovu od ratluka. A ja sam 2008. prestao da pušim, prestao da pijem, završio sa ničemom i okrenuo se Vladiku Nikolaju. Pričam o disproporciji, to je neka koja uopšte nije bitna kad se ljudi okupe u zajednici i u svetoj tajni.
E onda sve odalje proizlazi, onda ja dobijem kontekst. Koliko toliko zdravog čovjeka, ona dobije kontekst najsnažnije žene koju poznajem, koja može da nosi sve. Evo, ona dok je vama sad pričala, majka je bila na operacijnom stolu. Je se to primetilo? Nije. Hoće se primetiti? Neće. Da je čujemo. Pa da. Usporit ću malo ovo vreme jer se gubim. Dan gubim. Živ se sahranjujem. Živim za sutra jer ja nisam onaj koji jesam. Kupi grobno mesto i podigni spomenik za života. Zar samo ovo da ostane od čoveka? Oprosti Bože. Ogreših se o sebe. Ništa nisam imao, sad sam i to izgubio. Nebeske lestve u vatru bacao, ne bih li se ugrejao. Tvoje delo je postalo samostalno i samo je stalo. Ukopano ostalo. Okamenjen lik pred kojim skidaju kapu i ništa ne osjećaju. Prepoznaju, ali ne poznaju. Suđenje nisam zaslužio. Zna se da sam kriv. Pročitala sam jednom na stranici Ultra Trgača pesmu koju nikad ranije nisam čula, ali je tako dubok utisak ostavila na mene da sam se prosto pitala ko je napisao i kako je moguće da je do sada ne znam. I onda sam pisala da pitam ko je napisao, očekujući sada da ću dobiti odgovor recimo Dise ili Miljkovića. I onda se gospodinca druge strane predstavio, rekao da je ja Dalibor Daničić. I ja sam zaista očekivala da je to čovek koji je dosta stariji, sigurno preko 60 godina, jer se kroz sve te reči i tekstove koje, van te pesme koje sam ja pratila na stranici, projavljivalo neko veliko duhovno iskustvo koje bi recimo mogao da ima samo čovek sa velikim brojem godina. I pošto se stranica, naravno, objavljivali su se i termini treninga i tako, ja sam pošla na Košutnjak gdje se inače održavaju treninzi da potražim čoveka koji je to napisao, samo da eto vidim kako on izgleda i da čujem možda još po nešto što će on reći, jer je meni tada mnogo značilo, a znam sigurno da je značilo i drugim ljudima koji su pratili, koji su tu pronalazili nekakvu utehu ili okrepljenje ili prosto entuzijazam, baš po onoj definiciji Vladike Nikolaja, šta je to entuzijazam za sve svoje aktivnosti koje imaju u životu. I onda sam, kada sam videla na Košutnjaku Dalibora, iznenadila sam se prvo da je mlađi nego što sam očekivala, a onda nekako taj duh koji mi on zrači, koji mi je okupljao sve nas, je mene zaista vezao, evo hvala Bogu sada za večnost, ali vezao da budem tu u svakom obliku i da učestvujem i delim osjećaj koji prosto eto, se i danas na Košutnjaku stalno javlja. Da, čuli smo Milicu kako bez nje pričamo o njoj, o toj srpskoj majci starog kova. Njoj je posvećena i knjiga, tako, ali piše doktorki. Da, ovo je, da bit će sve dobro, druga knjiga. Zoveš je doktorka, ona jeste završila medicinu, odnosno završava tako specijalizaciju doktorki. Samo i tačka, dve tačke, je li tako? I inače, samo sve sada dve tačke, ne tri. Mm-hmm. Ja sam pomislila da je štamparska greška, onda sam čula objašnjenje, mi to možemo da dodamo, ali tako, neku treću tačku i tekst neki drugi. Zašto je zoveš doktorka? Banalno, mislim banalno. Zvao sam je dok smo se simpatisali doktorko, ne doktorka. Doktorka na selu, Toma Zdravković i Ljenu Blagović tako zove. On je harmonikaš koji je zaljubljen nju i onda stalno nešto kuka doktorko, nešto ga steže u grudima i traži pomoć od nje. Ali ti se nisi zaljubio, to kažeš u jednoj pesmi, ti si je odmah zavoleo. Kako se to dogodilo? Pa to je ta pesma da te pitam nešto, pošto je ona poput tog nekog najnaivnijeg deteta. Kad ona treba postaje neko po njoj značajno pitanje, ona ima uvertiru, uvek izgovori da te pitam nešto. I onda kad kaže ona da te pitam nešto, to znači da ja treba sednem ovako, podijem glavu i da se skoncentrišem. Jer ako ide pitanje bez da te pitam nešto, to onda nije toliko ozbiljno. I onda sam tu pesmu napisao i poželeo da ona za Badnje veče pročita pred svojim roditeljima, da bi ja nakon toga pitao njenog tatu za blagoslov da se mi venčamo. A ta pesma kaže, nikad nisam bio zaljubljen u tebe, zavoleo sam te iznenada, a nadao sam se nije da nisam. Nedostaješ mi. Ne, to nije dovoljno.
Nevoljno priznajem, ali tako je. Slab sam. Ne na tebe, snago moja. Nedostaješ prostoru u kome nisi, a bila si tu za mene. Nedostaješ vremenu, jer si izvan njega. I meni, jer sam raspet između svega i ničega. Samo sa tobom, samo sam sa Bogom. Nikada nisam bio zaljubljen u tebe. Zavoleo sam te iznenada. A nadao sam se. Nije da nisam. Čekajući da se nešto desi, dočekala si me ti. Čudo. Ništa nisi razumela. Samo si volela mene takvog. Nedovršena pesmo, da te pitam nešto. Ako bih htjela da staviš tačku, još jednu. Da. Pa da umjesto kraja pesme, ovo bude početak večnosti. Divno, a i ti govoriš o ljubavi ne obostranoj, nego onostranoj. I taj tvoj pristup svemu što radiš jeste onostran. Nije bio od uvek. Kad se dogodio? Pa dogodilo se to nakon fakulteta. Nakon što sam poželeo da služim drugima. I onda je to bilo isto lomljavo. Ja kažem, Gospod me sačuvao da nisam dobio ni previše pažnje, da sam mogao sam da nosim neke stvari, da se lomim sam sa sobom, da ono poput Kalimera kukam za nekom nepravdom. Dok zapravo istinski sam počeo da počinjem da živim kako bi trebalo se živi nakon upokojenja mitropolita Amfilohija i vladike Atanasija. Jer mi je bilo toliko sramota. Sve ja stalno nešto razmišljao, a šta ovo, a šta ono, a što sad ovako? I onda kad sam vidio te slike mitropolita koji stoji na ovoj goloj ledini gdje je sad saborni hram, onda vladika Atanasija na nekim ruševinama na Kosovu. Živi čovječe samo svoju suštinu, živi ono što ti je dato i ne pitaj ništa. Živi svaki dan za drugoga i ništa ti, ono, nećeš imati problem, jer nijednu dilemu u životu. I otkad sam to osvestio kao živi za drugoga, zaista nemam više nijednu dilemu u životu. Kako je to različito od stava mnogih mladih ljudi koji žive isključivo za sebe i kažu ja sam sebi najvažniji ili najvažnija, pa ih ohrabruju i razni ovi stručnjaci okolo. Ja imam naravno saznanje o tome, psihoterapeuti i psiholozi, budi ti svoj sam. A nije to greška, izvinite sad, ono, ja jesam najvažniji sam sebi, samo mi drugačiji cilj. Moj cilj, evo sad ću to izgovoriti, opet ona će možda da se ljuti, moj cilj je spasenje i da postanem svetitelj. Ja imam pravo na to. Kaže tamo, svetinje svetima. Pozvani smo da budemo sveti. Ja imam pravo na taj nedostizan cilj. Ja imam pravo da imam težnju da rastem do mere rasta Hristova. E, iz aspekta da sam ja sebi najvažniji, kad to provučem kroz pravoslavne liturgijske naočare, to znači stradaj za svakoga, služi svakome, jer si sam sebi najvažniji. Jer si jedino tako Bogu bitan. Posljednji će biti prvi. I to je jako ako uzmemo samo... To je sad lepo objašnjenje, ali to opet treba shvatati uvek iz tog ugla večnosti, ugla svetosti i liturgije i hrišćanstva uopšte. Inače, ako se to prevede na neki savremeni jezik očišćen od tih svih termina, to je nešto drugo. To je samoljublje, to je egoizam, to je ono što je jako prisutno u ovim generacijama. Ali ti si svedok da zaista postoje neki drugi ljudi, mladi, koji žive ovde pored nas, nisu poznati široj javnosti, nažalost. I ti takođe kažeš da je ovo vreme u stvari najbolje vreme da podignemo palog čoveka. Jel misliš da svako ima to svoje vreme kada je pravo vreme da se podigne pali čovek, ili je baš ovo naše vreme iz nekih razloga to vreme? Pa sad smo živi i sad dok smo živi mi imamo šansu za to. Sad neki, ja mislim da svaki čovjek dobije bar 5-6 poziva od Gospoda. E sad, u ovom ambijentu gde smo mi napravili tu kalogagatiju ili jedinstvo lepog i dobrog na našoj toj zajednici, gde ima i treninga, gde ima predavanja, gde ima druženja, gde ima svega, tu je mnogo lakše. Ti ljudi, ja im kažem, ono, uvek, nemojte da vas pojede ponedeljak. Mi smo za vikend, tu smo, na liturgiji smo, posle treniramo, posle imamo neko predavanje, svi smo veseli, ali nemojmo da vas pojede ponedeljak.
mi moramo sad se ponašamo, moramo, mislim, ne bez imperativna moranja, ali kao pravno-hrišćanske zajednice, da se ni po čemu ne razlikujemo, ni jednog čovjeka na bilo koji posao, da odemo dalje, ona na posao lekara ili ne znam, neko na posao montažera ili ne znam nija čega, da mi samo sobom svedočimo veru. A da se ni po čemu drugome ne razlikujemo tih ljudi. Da bi se ti ljudi dobro osjećali. Jer nama na prvom mjestu jeste da sobom odmaramo drugoga. Kaže tamo, čini mi se Sveti Gerasim, svedočite veru ako morate onda i rečima. I ovo sad što ja pričam možda je pogrešno. No. Jer najbolje bi bilo da vi sretnete mene i ako u danu oblačnom ja vama budem sunce. To je prava suština. A ja to stalno ponavljam na treninzima. Biti drugome sunce kad se iznad vas nadvije crni oblak, to je suština življenja. Da budete neki u vrelini letnjoj, da budete povetarac koji hladi. U zimi da budete neko grejanje koje će čovjeka da zagrli, da ugrije, kaže pa nisi bre toliko loš. Nije bre to ništa strašno. Pa čekaj bre, pa šta sad ono? Pa onda ispričaš malu priču o bludnom sinu, to je to dobrom bratu. Mi se najčešće ponašamo kao taj dobri brat. I kad se vrati bludni sin, mi mu se ne radujemo. Pitamo, a otkud on sad ovdje? Otkud baš on? Što on? Gdje je bio do sad? Pa evo, mi se cijelo život trudimo, pa ništa. A ne, mi se trudimo zato što je trud naš cilj. A ne zbog plate, ono. A kako od jednog mirnog, relativno povučenog dečaka, koji se sklanjao od drugih, koji nije volao javno ni da govori, pa ni na času, da ti postaneš vođa, lučonoša, da postaneš ratnik, vitez? Ne bih nazvao sebe vođom, ono, zato što, prvo, ne sviđa mi se taj naziv, ja živim ono što živim. Ja živim to i svedočim. Nekom se to dopada, nekom se ne dopada. Oni ljudi koji tu osvijeste, znači uvijek ide to, stalno citiram, estetizacija prethodi valorizacije. Prvo mi se nešto dopadne kao lepo, pa onda to lepo objašnjavamo zašto je to dobro. A to kad sam se oslobodio tog nekog tereta sopstva, jeste kad sam shvatio da je ovaj svijet, ne izvinite, izrazu sprdnja. Ono. Ja sam stvarno mislio da je svijet odraslih mnogo ozbiljna stvar. To je da je odgovorno, pošto ozbiljnost nema veze sa odgovornošću. To su dva različita termina, nije isto. Ja sam mislio da su ljudi odgovorni. Kad sam vidio da nisu odgovorni, da tu je muljanje na fakultetu, da je ovdje, da je onda, da svi nešto gledaju, čovječ, što ću se ja sad ustezati? Što... I onda kad sam sreo vladiku Atanasija, prvo kroz ta predavanja, pa meni je to bilo, pa čovjek, evo ga živi čovjek. Ono. Evo ga živ čovjek, evo ga i plane, i traži čekić na mašinskom fakultetu, zakuca ekser, i viče, i smeje se, i promaši ovaj gol, pa viče gol. Radost življenja. I onda ja ništa više ne shvatam ozbiljno osim liturgije. Ništa mi nije bitno, zaista. Liturgije, a kažeš da je planina zapravo tvoj dom. Da se tamo najbolje osjećaš. Yes. A planina, to su oni vrhovi koji su bukvalno ono nebu pod oblake i gde se vidi samo plavo gore. Tad si baš najviše izgleda suočen sa samim sobom. Pa svuda, ajde, ne moram, nisu ni svi, meni je dato da mogu mnogo. Nekome možda i nije, ali evo ja svaki dan sam sa Zarijom, našim sinom, na košutnjaku. I jutro sam iz kolica mi bilo zanimljivo da slikam njegov pogled, šta on vidi. Vidi granje, vidi nebo, vidi oblak, vidi... I vidi da nemate ove neboždere, da nismo okruženi time. Ti imaš razlog da se ispraviš i da hodaš pravo. Što bi u gradu hodao uspravno? Jer gdje god pogledaš, sačekat će ti neka poruka. A u prirodi je sve jednostavno. Na primjer, ako ste posmatrali nekad prirodu, mi sad možemo kažem, na primjer, ovdje u ambijentu, iz ovog pogleda da je višak tamo, onaj balon, da je višak kutija, a u prirodi nema viškova. Grana koja je pala nije višak, ona apsolutno se uklapa tu. Lis koji tu stoji, apsolutno mu je mjesto tu. I onda shvatite da je sva priroda u skladu. I kroz taj sklad možete da vidite da i vi ne smetate, da u toj nekoj tišini osvestite svoju dubinu, koliko ste zapravo u tim stanjima spremni da se molite. Jer možda ne bih imao potrebu da živim u neko ranije vreme da bi po ceo dan radio nešto u polju, sve sigurno ne bi se mlatio po planinama. Ali pošto živim ovako uljuljani u ovim vremenima, meni je taj podvig, ta vrsta podviga jako bitna. I meni je jako bitno da dovedem sebe do granica neke iscrpljenosti da im koliko zapravo volim drugog čovjeka.
da vidim koliko volim Boga, da vidim koliko mogu da se molim. I meni je svako to moje putovanje, ne znam, da li ti dani divovo ili bilo šta, zapravo samo jedna velika molitva. Sve je u znaku Isusove molitve i sve je u znaku drugog čovjeka. E, u tim stanjima palosti, neispavnosti, gdje vi za 6 dana spavate samo par sati, 4-5 sati, pa onda sretnete drugog i pitaš ga kako si, pre nego da mu nešto zatražiš, onda si pravi. Jer tu ne može, možemo prikrivamo dan, dva, ali ne možemo prikrivamo strah ako krene da seva. Ne možemo prikrivamo strah ako udari grom nedaleko od vas pa krene jak pljusak. A vi ste nigde. I onda se ono što kaže Njegoš, priroda se svakoliko pita. Desilo nam se sad da smo mi na nekoj poljani, noć je, dva je u noć, i sevne, i onda mi vidimo da smo na sred poljane, da idemo ka nekim vrhovima i da seva. I onda pukne negde u daljini i samo po nama se prolije kiša. I onda vi ne vidite ništa, ali osjećate strah. Osjećate strah. E onda je tu samo kao, ajde vidimo koliko ti ljudi zapravo imaju poverenja. Da ne kažu, mi smo prolazili po nekih štala, nešto napušteno, da smo mogli sakrijemo. Ne, idemo. Idemo. E to je to. To je ta, ako sami svedočite, onda će ljudi to pratiti. Poverovat ćete da je moguće, iako možda nisu verovali da je moguće. I ići iznad svojih mogućnosti, kažeš da je laž, da čovjek ne treba da ide iznad mogućnosti, da može uvijek da probije tu granicu. Ako tako? Ga interesuje, jako je bitno da čovjek to voli. Jer mozak ima jednu osnovnu funkciju, jeste preživljavanje. I uvijek će da brani samog sebe. I svaka navika, da li mi navikli da sedimo i da ne šetamo ili da, ne znam, pušimo ili pijemo, ako se dovoljno dugo ponavlja, ona postaje druga priroda. Ali ako naša navika postane molitva, provođenje vreme u prirodi, u kretanju, u ljubavi, pa onda će to da bude naša druga priroda. To je prva priroda. Divni ljudi su govorili na ovoj promociji o tvojim knjigama. Naravno, pomenuli smo vladiku Petra Bogdanovića. Tu je i profesor Boško Milovanović, je li tako, koji predaje u Leposaviću na Učiteljskom fakultetu. Ja sam oduševljena bila njegovim govorom i recitovanjem stihova Dobrice Erića o učitelju. On kaže da nema stiha koji ne zna, nema pesme koju ne zna o učiteljima. I takođe Branko Golijanin, sveštenik, koji je rekao nešto zaista neizmerno zanimljivo, a to je ponovio više puta rečenicu koju si ti izrekao: Bože, zašto smo te ostavili? A pandam onoj rečenici: o Bože, zašto si me ostavio, našeg Gospoda Isusa Hrista. I rekao je da bi ta rečenica tvoja trebalo da uđe u psaltir. Pa ma šta mislile njegove kolege o toj njegovoj izjavi, i zaista deluje da je jednostavno, ali je vrlo ozbiljno. Mi jesmo ostavili zapravo Boga. Pa, mislim, svi ti ljudi koji su bili tu, i Boško, a i Boška sam snimao, pa sam ga upoznao, pa smo sad i prijatelji. Protagolijan, to je jedinstvena pojava. To je čovjek koji je slijep više od 10 godina, koji dan danas će vam citirati Špenglera, Froma, koji poziva da dođemo kod njega kući da razgovaramo o filosofiji, o teologiji, i njemu se generalno dopala, što ja isto, ajde sad, možda je neskromno, ali meni se najviše sviđa, mislim da to jedino vredi od tih stvari koje sam napisao, ta pesma Oče moj, gde tu kaže: Bože, Bože moj, zašto smo te ostavili? Uslobađam se polako svih priča o slobodi, oslabljen u dobroj meri, više ništa ne merim sobom, manje brinem jer nemam o kome, čemu odricanje ako se ne odrekneš, okreneš od sebe. Mlakom vodom polivaj pomije, ali ne koristi za umivanje. Krv, slika, krvnik iskrivljenog lika, maska preko naličja, oblik straha takav da razobličuje čoveka, oličenje zla. Naglasili su glasne i nadglasali jake, tišina, nek progovori ćutanje. Odživi život i doživećeš da odeš kući. Video sam zrak ako prolazi kroz oblak, laganje, ali nije lak, baš taj znak, umiruje papir, smiravam se ja. Senka kaveza ne sputava slovo, reč s početka odbranit će delo, previše truda.
Previše prostora i matica će roditi truta, zagrušenje svime ugrušku ničega, izliv straha na mozak. Obloge ljubavi nakutno samoljubje, Bože, Bože moj, zašto smo te ostavili? Kažnjavam se za svet izvan sebe, gledam da ne čujem pa se postidim, dobro me pogleda i dobra nećeš videti. Ne zanosi se, nadnećeš se na ponorom. Prepunjen sobom povraćam po sebi, ogledam se u sopčanoj žuči, pogledalo je odgledalo jedan odraz oca jednog očaja. Crven končić protiv uroka kao posljedica svih uzroka. Koliko propusta je dopušteno za propušten život, prepuštanja svim trenucima slabosti. Društvena udaljenost, oduševljenje sobom i duševnim bolom. Razdaljena deli karte, puna kuća, četiri kuba i par trubadura. Promeša još jednom, opet nas podeli. Bude u opštenju, ali ne i u zopačenju. Pronalazim se u svakom lutanju, prepoznajem u zaboravlju. Unutrašnji osjećaj uprko spoljašnjim okolnostima. Znaš ti, Gospode, sad verujem i ja. Podskoči dobrotom i nećeš pasti. Doskočit ćeš ili će te neko dočekati. Zbir osjećanja, zbirka je poezije i proze o neprolaznosti. Vidiš, oče, vidiš šta sam ti napisao. Ja ne znam da ste vi čuli primjer negde u svetu da je sveštenik plaćao da služi liturgiju. Protagonjan je svom kolegi, svešteniku, da ne bi čekao svoj red, plaćao da ga ovaj pusti da služi. To je čovjek liturgije. To je čovjek koga teško razumeti. To što ti plaćaš da služiš liturgiju, to se odrazi poslije kad ti dođeš kući. Ne da se odrazi u smislu, nego šta ćemo jesti. Ali ne živi čovjek samo od hleba, nego i od izgovorene reči. I onda mi je on isto velika podrška. Sad mi je ono, pošto on uzme uvek tu protivnicu Milicu, uvek njoj kao pišim mu sad poruku i onda mi stiže poruka ona, šta je on čuo, da su groblja postavljala sve češće jer nam je molitva bila sve ređa. I piše mi protivnica, nisam videla skoro djeda da ovoliko plače, kaže da bi ovo sve hramove trebalo ispisati tim rečima. I zapravo to jeste. Ja sam to napisao kad je bilo pucnjava ono, na Kosovo i Metohiji, mi smo bili dole kad su pucali u Badnjak, u Bogomladenca. Je zapravo to. Nije problem ovoga ili ono, problem je molitve. Problem je naše krivice u svemu tome. A molimo se Bogu kada smo u nevolji, a pucamo kad smo radosni. Tako si jednom negde napisao, tako? Jeste. I to jeste naša stvarnost. A također si rekao da ne bi trebalo da pominje Kosovo i Metohiju onaj koji ne zna šta je liturgija. Pa ne bi. Onda ćemo sve svesti to na ime, prezime neko, na neka imena, na neku politiku, na neke partijašenje i nešto. Ne, Kosovo i Metohija neće odbraniti nijedna vlast ako ne želi Sveti kralj Stefan Dečkanski da ga odbrani. I uzalo mi je bila koja priča o Kosovo i Metohiju ako nije ono, protkana liturgijom. Ako nije to tim pogledom kroz večnost sagledano, jer je Kosovo i Metohija naša civilizacijska tekovina. Znači, to je vrhunac civilizacijske tekovine. I to ne pripada nikome osim samoj liturgiji i samom Gospodu. I mi jedino iz te aspekta liturgije, iz aspekta pričestnje, mi možemo se sa pričestnjima ponovo sa knezom Lazarom, ponovo sa svim tim velikim ljudima koji su ono, svoje živote dali, sve svoje dali da bi mi danas to olako nešto shvatili. Ovi ljudi koje ja poznajem, oni jesu junaci kosovske misli. Jesu živi svedoci kosovskog zaveta. Svi žive kosovski zavet i znaju šta je kosovski zavet. I meni, ja sam to već jednom rekao, meni je uzaludna svaka priča o bilo kom osjećaju ako nemam osjećaj za Kosovo i Metohiju. Ne možeš da mi pričaš o odnosu sa detetom, odnosu sa suprugom, odnosu sa psom ili sa bilo čime što ti voliš, ako nemaš nikakav osjećaj za Kosovo i Metohiju. Jer to je naš Jerusalim, to je naše podnebesje. I zapravo to je naš prvi zavičaj, to je drugi zavičaj. Prvi zavičaj je Carstvo nebesko, drugi je Kosovo i Metohije, pa treće ovo gdje smo mi rođeni. To je tehnička stvar, da li sam ja rođen u Aranđelcu ili negdje. Moj zavičaj je na Kosovo i Metohiji. Jer dole je neko dao sve da bih ja sad sve imao. Ta svest o tome šta su dali ti naši preci, šta su dali ljudi koji su živjeli pre nas je veoma, je bogatstvo pravo kada je u mislima jednog mladog čoveka. Ja se uvek obradujem, veruj mi,
kada to čujem od nekoga koja, eto, ti si vršnjak mog starijeg sina i ja tu generaciju poznajem i mislim da je to naše bogatstvo, naša najveća vrednost, da imamo takve mlade ljude i takvi se okupljaju oko tebe. E sad, taj ultra trkač, ja sam ti rekla, pomozi mi, koje su sve to trke bile, ima da smo pomenuli u tvojoj biografiji, ali to je nešto stvarno toliko veliko. Samo one tri oko Mont Blana, ja znam koliko je Mont Blan visok. I šta to znači trka oko Mont Blana? Kako vi to trčite? Pošto si mi slao neke fotografije, pa sam ja bila zapanjena, nešto si pominjao, neke kilometre ogromne. Ja sam mislila da su to visine koje su nemoguće, međutim ne, to je nešto drugo. Vi to brojite i računate na neki drugi način. Pa kažem, to je uvek manje bitno, ali jeste meni bio taj san. Prvo ta trka oko Mont Blana, to je oko, krug oko Bele planine. Tu ima i pesma u prvoj knjizi, Bela planina. Jeste, to je neki 170 km sa blizu 11.000 metara uspona. To je 11.000 metara uspona, znači da vi krenete od jedne tačke, popnete se, siđete, pa to se sve, svaki put kad se penjete negde, to se sabira. To je nešto što je meni bio san, zbog toga sam i ušao u to trčanje, tako mi je to delovalo nešto impozantno. Ali kasnije sam se otkrio tu trku divova, to je Tour de Jean, i to me je raznelo. To je jedinstven moment da u 150 sati, koliko je limit da se to završi, pređete 32.000-3.000 uspona, zavisi kako kome pokaže, da pređete 360 km, da pređete od temperatura da je oko 20-30 stepeni do minus 5 stepeni, da tu zapravo vidite ogoljenog sebe. To mene zanima. Onog momenta kad sam ja otkrio tu trku divova, ja samo nju idem na par godina. Iako prolazim sve treninge sa mojim trkačima, kao da se pripremam za nešto za što se oni pripremaju. Ali te pripreme su ozbiljne i duge i one traju po 3 godine. Za tu prvu trku vi ste se pripremali, koliko se ja sećam, pune 3 godine u Košutnjom, ali tako? To su mnogo ozbiljni trenizi, tu se gotovo krvari. Gledala sam i kako vam krvare stopala posle tih vaših trka i kako je to stvarno mnogo često je i opasno, ali kao da nemaju straha jer imaju poverenje u onoga koji je ispred njih, a to si ti. I zato sam rekla vođa, ali nazovimo to drugačije. Poverenje koje oni imaju u tebe, a ti imaš poverenje u Boga pre svega, ja verujem, i onda u sebe i ono u što si uložio. Pa verujem da nam je dato svima, da nam je dato sve, pa i da menjamo proroštva. I onda kad sagledam čoveka, bilo koga, ja se trudim da budem konstantno budan i da budem budan za svakog čoveka. Da tom čoveku samo kažem, nije to strašno, ne volim mistifikacije. Svet odraslih je svet mistifikacije. Stalno se nešto mistifikuje, posao je ovakav, ne znaš ti, vidjet ćeš kad ti ovo. I onda kad sam ja saznao, vidio sam to nije ništa posebno. Stvarno nije ništa posebno, hajde upusti se, hajde korak po korak, hajde vidjet ću, ako te zanima, ako te ne zanima, super, budi isto tu pored nas. Ali moja neka ideja, ako kreneš da kopaš ranu, krastu, bilo šta, kopaj do krvi. Kopaj do kraja. I nemoj da drobuješ time. Meni je jako bitno, pošto u tom svetu, tog trčanja, to onda ide to iz ludila u ludilo, pa onda jedan uspeh za drugog, jedna tetovaža za drugom i sve to što opet razumem, ali i ne razumem. Ne smemo budemo rob tome. Nije to bitno. To mene zanima sad, ono. To je lepo zanimanje da se mi okupimo sve, ali to nije suštinski bitno. Ako se opet na kraju ne sretnemo na liturgiji, ako opet ne poslužimo jednim drugim, ako ne poslužimo svojoj porodici, to nije, ne smemo da robujemo ničim. Sedi tamo, kaže apostol Petar, ono, sve istražujte, dobro se držite. Znači, istražiti tu, vidi malo, vidi tu i Himalaje, vidi i Alpe, vidi, lepo je to. Lepo je, ali možda je već ono što je negde sam čitao u nekim žitijima, baš sam i Milici pokazio, neka monahija Sara, kaže, ceo život sam živao u jednoj keliji iznad reke, nikad ne nadnevši se sa balkona da pogledam tu reku. A ti je Bog dovoljan. To je protagole, on piše, eto, Milica, on diktira Milici, pa ona piše romane, njegove koje iz glave on tu sastavlja. I kaže, Bogužda me je Bog i oslepeo što sam toliko bio zagledan u lepotu. Sad konačno vidim samo Boga. Sad konačno on vidi da je taj jedan, da je taj hleb koji se mi pričešćimo, da je jedini on beo.
I sad kad je slep, jedini mi on beo u rukama, svi drugi su crni. E kad pogledam tim duhovnim očima, ovo fizičko će se promeniti. Može stvarno čovjek sve. I bilo mi je takođe značajno kad si rekao, i mnogima će to tako isto zvučiti, onima koji su u veri pre svega, da je tebi najvažnije da tvoj mali Zarija koji ima 4 meseca se redovno pričešćuje. Da je to u stvari pravo prvo vaspitanje tvog deteta. Peča dara Duha Svetoga, peča dara Duha Svetoga, peča dara Duha Svetoga. To je toliko lepo bilo kad je vladika Petar, pošto nam je on i venčani kum i krstio je Zariju, kad je on njemu stavljao taj peča dara su Duha Svetoga. Znači u njemu je Duh Sveti. I mi tamo, evo, ja bi sad mogao da plačem, i tamo pevam, vi koji ste u Hrista, krstiste u Hrista, se obukoste. I šta sad ja da mu navačem dodatne čarape, dodatne kape, dodatne moje mrene, ono. Dodatno moje slepilo neko. Pa on je u Hrista obučen, samo i dalje treba da ga držim na izvoru. Jer sutra, šta god on poželeo, ne mora da poželi planinu, nek bude i lud, i budala, i sve. Ali te njegove ludosti mogu da stanu u Hristovu ranu. I da se kroz Hristovu ranu on izleči ponovo. I onda ja nemam mi potrebe više da brinemo za njega. Zato što on nije naš. On je dar gospodnji. Tamo kaže lepo vladika Nikolaj, pomenuli smo ga, majka ako nije i sveštenik. Ona je samo sudopera, česma i ne znam, aparat za kuvanje. Divan šlagvort. Majka, tvoja majka Zorica koja si posvetio ovu prvu knjigu, ali tako, kažeš da je ona u stvari najveći maratonac, to mi je bilo jako zanimljivo. Kako je to Zorica Daničić, najveći maratonac? Kažeš posvećeno Zorici od šampiona za sve prve korake. Ona je bila uz vas neprestano, ona kao da se pela sa vama. Ja ne znam kako je ona bila stalno sa vama, ali kako je to Zorica najveći maratonac? To sad se vraćamo u stari zavet, pošto ta prva knjiga negde kao moj neki stari zavet, a doktorka je nov zavet. Sa njom dolazi novi zavet. To ćeš morati da nam objasniš, ali ajde prvo o majici. Pa zato što sad mislim da je Milica najveći ultramaratonac. Bez da ne podaštava, nema tu gradacije bolje, lošije. Sad živim u tom kontekstu, to je moja porodica i doktorka je najveći ultramaratonac koga ja poznajem. A Zorica, to vraćamo se u stari zavet, moje to lutanje, moje traganje, to je žena heroj. Ja sam imao 16 godina, nepunih 17, kada se otac upokojio preko noći. Najbolji čovjek koga sam ja poznavao, brat je 3 godine mlađi. Em smo ludi po prirodi, jer imamo ta traganja neka svoja, unutrašnje nemire. Sam pubertet, znate, imali ste prilike više puta da ga proživite, znate kako to izgleda i plus nam se desi tako nešto tragično i pritom nismo živjeli, da kažem, liturgijski. I onda je to bilo stravično baš. Stravično za nju, sva ta njena ćutanja, nepridike, sva ta praćenja naših ludosti, gluposti i svega, ona je sve to ćutke ispratila. Ja ne znam šta je unutra u njoj bilo, ali hvala joj na svom ćutanju. Jer ona je jako dobro poznavala nas, da ako nešto nije naše, proći će nas. I onda sad, zašto sam rekao, na primjer, to je retko, da vi vidite kad ona osjeća da je to naša suština. Mi trčimo taj neki ultramaraton na 12 sati, ja na 60. kilometru povraćam i mokrim krv. Od napora? Preterao sam, krenuo sam prejakim intenzitetom, glup, mlad, ono, hoćeš ti sad da izoreš tu stazu, znaš, jesi ti najbitniji svima. I ja izlazim, ona vidi da, ono, krv mi je, ne izvinete, po bradi i svuda. I ona kaže, aj sine, popi malo supe, sedi pa nastavi. I sad to su ljudima kao, pa kako, pa što ti nije rekla, odustani, evo ovde su ambulantna kola. Pa ona zna da mi nismo pali s Marsa. Nama je to bilo u tom trenutku sve. Nama je to, mi kad smo išli u ta trčanja, mi smo išli u rat. Sa samim sobom, sa istorijom, sa nepravdama ovih sveta. Ja sam imao osjećaj kad god krećemo na trening sa svojim bratom, da mi se nikad više nećemo vratiti. I nismo se vraćali na istu tačku. Vraćali smo se drugačiji, vraćali smo se... Imao sam osjećaj da trči Sveti Sava sa nama, da trči vladika Nikolaj sa nama, da trči... ne znam, Momčilo Gavri sa nama, da cijela srpska istorija trči sa nama. I onda mic po mic, mic po mic, mi smo sazrevali, menjali se, ona je pratila, pratila, pratila.
Ja mislim da ona žena nije znala šta sam ja upisao u Beogradu kad sam došao. Me je danas čudno, znaš, kao kad ljudi razgovaraju, pa kao, pa moj ime podržavaju, ono, pa kako te, što pričaš uopšte? Jer mi kad tražimo, kad izgovaramo nešto, mi najčešće tražimo podršku za to što smo izgovorili. A ja nikad ne tražim podršku za nešto da izgovorim. Tako nas majka isto zna i nikad nije ništa ni pitala. Verovatno imala tu neku tvrdu veru, ono, svoju, neku neobjašnjivu veru. Danas i ona ide s nama liturgiju, dan. Onako, to je veličanstveno, to je takva ljubav, to je... Da, obično su to dve te, pa i treća koja je ćerka, žene u životu jednog muškarca, majka, supruga i ćerka. Da se mi vratimo Milici na trenutak, pa nastavljamo naš razgovor. Ja sam dugo vremena prema Daliboru imala zaista poštovanja velikog i nekako... neke i duhovne distance kao duhovne i bliskosti, ali i distance s poštovanjem. I eto, naše zbližavanje se ticalo toga da smo vodili duge razgovore o književnosti, umetnosti, o sportu, najviše o tim granicama, o našem unutrašnjem duhovnom čoveku. I prosto došli smo do tog momenta da sam ja, eto, prosto sam ja mlađa od njega 11 godina, da sam na neki način i rasla uz njega i moje interesovanja i koje su već bila na putu, prepoznala su prosto ono što je on već sa tih 11 godina više izgradio, tako da mislim da je to bio nekako najprirodniji tok našeg daljeg odnosa. I kada smo na neki način jedno drugom objavili osjećanja koje imamo, vrlo brzo je Dalibor onda zatražio moju ruku od mog oca na Kosovu i onda smo se venčali i eto, hvala Bogu, sada imamo i sina. Da, jedan moj prijatelj, profesor dr. Jovo Toševski, doktor anatomije, govorio da pri izboru pravi muškarac, kada naiđe na pravu ženu, on zna kako će ona izgledati za 40 godina. On to vidi unapred. Ova lepota ove mlade žene, 11 godina mlađe od tebe, je ta koju, što je više gledaš, sve je lepše. To je dar od Boga, kažeš, to što ti se dogodilo. I šta misliš, čime si to zaslužio? Što kaže vladika Tanasije, kad su ga pitali za otkud nama Srbima Java, Justin i vladika Nikolaj u jednom veku, on je rekao, ne znam, nismo krivi, nismo ni zaslužni. Tako ja, nisam kriva, nisam ni zaslužen. Ta njena lepota nije njena lepota, to je Hristos u njoj. Mene zaista ne zanima kako će on izgledati za 40 godina. Jer tamo gde bi i ona i gde bi ja, neće biti Grka ni Jelina, neće biti muškoga i ženskoga, nećemo se ženiti ni udavati. Tako da ta prizma uopšte me ne zanima. Ja sam zavoleo njeno slušanje. Naši, i dan danas imamo te razgovore, ono, podugačke. To dužina tih razgovora o poeziji, o pisanju, da se ona nešto upire da razume, pokušam da je objasnim da razumevanje nema veze sa ljubavlju. Znači, ne moraš da razumeš nešto da bi voleo. To sam i napisao u toj pesmi, ja te pitao nešto, ništa nisi razumela, samo si volela. Jer mene ljudi pokušavaju, generalno, kogod me upoznam, pokušavaju nešto me razume. Ono. I ja im konstantno pričam, pa ja sam sebe ne razumem, ja sam sam sebi enigma. Ja bi sam sebe milion puta istukao, ali to sam ja. A ona je naišla i nije pokušala me razume, nego da me voli. I kad me zavolela tako kakav jesam, sa svim svojim nekim, nije to, to je simpatično deluje. Ali evo, ja juče to ću da se šišam, malo se upristojim za vas i pitan, imaš 200 dinara da mi daš za šišanje. Jer mi je falilo ono. I sad to poetski deluje, ali treba živeti sa svim tim. Simpatično to deluje da mi krenemo, ne znam, na put i ja nemam ni dinara. I ona kaže, pa hoću, idem i s tobom. I, ali meni tamo, Gospod, to smo išli zajedno, da ta evanđelska konkretnost koju ona ima. E, to je divna, dve reči koje su mi ostale onako u sećanju. Evanđelska konkretnost, to je ono čemu se ti diviš. Evo sluškinje, Gospodnje. Evo sluškinje. Šta znači to evanđelska konkretnost? To znači, nema tuc muc, nema, ajde da sačekamo do prvog da primim platu, ajde samo da obojem druge cipele. Znači, ostaviš apostoli mreže svoje i kredoše za Gospodom.
tamo Gospod, kad se apostol Petar nešto rasplinuo, pa sad on njega pukla ta blagodat, pa kaže, ajde Gospoda zovemo, i on kaže, pustite svoje mrtve, pustite mrtve da sahranjuju svoje mrtve. Nema, idemo sad. E, ona ima tu bogorodičnu konkretnost. Evo sluškinje Gospodnje. Kad se upokojio vladika Atanasije, meni stiže poruka od nje, tad smo ono, samo simpatisali se. Mogu ja idem s tobom? Ja rekao, imam tuđi auto i rezervoar, ali nemam ni novac, nemam ni da spavam i nemam ni da jedem tamo, ali idem. Idem i ja sa tobom. Tamo nas je sačekao smeštaj, ne znam nija kako, neko nas je sačekao u sabornom hramu. Sutra nas je sačekao drugi čovjek da nas pita jeste gladni, hoće da ručate. Vratili smo se. Bez pitanja kako ćemo, šta ćemo. Ali ti tako živiš i to je onako zaista čarobno. Živiš tako što ti se dešava jednostavno. Kad osjetiš potrebu za nečim, to se stvori. Samo od sebe. Ali šta je uzrok tome? Šta je podloga? Zašto se to dešava? Pa uzrok je kasnije došla vera, ali ja sam kao mali, vi ste proživjeli krize, proživjeli ste inflacije. Ja sam tad rastao. I sad vi slušate dvoje ljudi koji se vole, koji se svađaju zbog nečeg trivialnog kao što je novac. I sad to razumeš, zato što takva je situacija, ali meni nije jasno. Ako je mama bila na poslu i dala sve od sebe, tata isto bio na poslu, dao od sebe, šta se ti dalje pričaš? A ta priča se gubi samo kad se pojavi Gospod. Jer podrazumeva se ja uradio što je do mene, da sam bio i dobar i ovakav i da sam pomogao, da je ona uradila što je nije. I sad bilo koja priča dalje o novcu meni je apsurdna. Jer to će pojesti moljac. Evo, juče je baš ispred tu na Topčarskom groblju gdje idemo u crkvu, drugaru su iz kola uzeli 600 eura. A moj auto je pored njegovog. Pa rekao je moj da su otvorili, ne bi imali šta da uzmo. I sad ne znam da li je gore, da li imaš 600 eura u kolima ili nemaš ništa. A nije ni jedno ni drugo. I jedno i drugo je za spasenje duše. Ono. I šta ćeš? Pa smiri se sad. Pa šta sad? Pa Bog dao, Bog uzeo. Kakve veze ima ono? Ali kad bi mi bili kao pravedni Jov, kad bi tako stvarno, mi pričamo, pravoslavni, mi nama, pa oduševljamo se pojanjem, pa ovo, pa kako je ovaj sveštenik vidi, on ima bradu 30 cm, pa belu, pa ovako, pa onako. Ali krenu 2-3 vetra, krenu 2-3 krizice neke, krenu to, otvoriti neko auto. Pa čekaj, pa ko ti omogućio tih 600 eura viška da imaš? Jesi ti, ako misliš da si ti tvojim zaslugom, je stvarno lud. Pa pusti, pa neko uzme i on nešto. Pa šta će ono? Ako mu znači toliko ono? Ti si zanimljiv po pitanju toga kad pričamo šta si ti zapravo, završio si DIF. Ti si u stvari kondicioni trener, ti si DIF-ovac, ali ti i snimaš i montiraš i praviš filmove, ove promocije ti si montirao, ti si snimao. Mislim, prosto neverovatno, ali kažeš na kraju, ja sam u stvari samo hrišćanin u pokušaju. Pa da. Svako jutro se budimo mi kao nevernici. I onda aj polako, ajde osvestimo tu veru, ajde zablagodarimo Gospodu, ajde se zahvalimo, ajde da ponovo poveramo. Jer to, na to smo pozvani. Ono. Mi smo, treba živimo za taj 25. čas. Da iz njega mnogo ne izlazimo, da čekamo tu iz liturgije u liturgiju, iz razmišljanja u razmišljanju, iz molitve u molitvu. Kako god, ono, koliko god može, ono, to sam isto skoro pričao apropo, nisam se one razliku kilometri i molitva. Jer mi dole to, što gradimo u isposnici Svetog Save, i sad ja im kažem, ljudi, pokušajte da budete u stanju molitve. I sad najčešće ljudi kažu, pa ja ne mogu to mehanički da radim. Pa šta bi, da imaš odmah umno srdačnu molitvu. Pa mehanički ćemo da radimo svi ovo što radimo do smrti. Možda nam se da, ali teško da nam se da imamo umno srdačnu molitvu. A do tad radimo mehanički. Pa bolje mehanički da izgovaramo Isusovu molitvu nego mehanički da prenosimo vesti sa nekog portala ili nevesti ili neke dezinformacije ili priče o nekim prezimenima. Pa evo ja se vraćam opet na to podneblje Kosova i Metohije. Od 2000. to su takve prezimena izmenjale. Pa njih se nečeg ne sjeća ni najbliži rod, ono. To su neki politikanti, neko je oteo, neko je oteo. A dečani stoje. Jer te koje interesuje materijalno, njih dečani ne interesuje. Meni je bitno da dečane taj političar ne dira. Ako hoće nek uđe, nek prođe ispod prestola Svetog Kralja. Ali ne diraj ga. Jer vi ako pogledate, vi ste iz peći. Pa to je rubova.
Jer postoji neka sila koja je mogla da spreči da se to ne sruši. Postoji jedna jedina sila. Vladika Petar stalno prisutan, on je napisao, u stvari to je, da li je to predgovor ili na obe knjige, i počinje rečenicom kakve veze imaju trčanje, Hristos i poezija. Veza je čovek kojeg nikad nisu zabolela leđa. A onda je rekao sad u jednom, nedavno, kada je govorio o tebi, rekao je da si mu se požalio, da su te ipak leđa zabolela. Dakle, i to se dogodilo. Ujedno je to čovek sa istančanim pragom osetljivosti, ali ne i ranjivosti. E, to je zanimljivo. Dakle, osetljiv čovek, čvrst, jak, snažan. Ti si div. Međutim, ti si osetljiv čovek, jer da nisi takav, ne bi imao ovakve susrete sa ovakvim ljudima, ne bi prepoznavao sve ovo što prepoznaješ, ali nisi ranjiv. E, to je zanimljivo, a Vladika Petar tebe zaista izgleda dobro poznaje. Pa, jako dobro. Tu postoje jako bitna razlika između duhovnosti i duševnosti. Duhovan čovjek se rukovodi nekim najnižim stepenima osjećanja i zapravo on je bespomoćno neko biće koje ne može ni sebi, a kamoli drugome da pomogne. Duševan čovjek. A ako uzmemo da smo iole duhovni, to jest da smo duhovni u pokušaju, onda mi moramo budemo u konstantnom stanju budnosti. Sad, da li je to od nekih mini trauma od ranije, gdje sam ja primećivao kako ljudi ništa ne primećuju. Kako ne primetiš da ovaj traži zagrljaj, kako ne primetiš da ovaj lepo žonglira loptu, kako ne primetiš da ovom treba uteha. I ne znam, meni je to, ajde, na našem venčanju nismo imali svadbeni ples, ali je bilo pesma Teške boje, onako nekako, ti kaže daj da budem onaj koji teši tuge, tuge me reši. Daj da budem onaj koji teši. Svakog onog koji zna da greši. Koliko je to lepa pesma. Jer nije došao Gospod ovdje zbog pravednih, nego zbog grešnih. I tanka je linija. Ja sam rekao da mi je cilj da budem svetitelj. I između svetitelja i bitange je jedan korak. Zato što svetitelj mora se spušta dole i da pruža ruku. A pitanje je koja će malo jače da ga povuče na dole. I to je suština. To je meni, ne znam, ja trudim da budem budan. Trudim se da najviše pričam i na tim treninzima, najviše pričam sa decom. Niko se njima ne obraća. Njima mora najviše se obraća. Kad ih vidite u crkvi, obratite im se. Kad ih vidite u pošti, obratite im se. Kad ih vidite bilo gdje, podržite ih. Pa kaži ono tamo od svešteniče ili ti koji služiš. Pošto svi služimo. Pa evo svaka čast, ti si odstajao. Evo ti si tu bio sat i po vremena. Evo ne moraš da budeš influencer, evo Gospod je bio stolar. Evo ne moraš da budeš iz Beograda, Gospod je rođen u provinciji. Mogu je Gospod se rodi i u Rimu. Po nekoj logici treba je se rodi u Rimu, je tako? A nije rođen u provinciji. I sve što vredi, bez da negiram, bilo šta drugo, doći će opet iz provincije. Jer provincija je zapravo ono odakle se bolje sve sagledao. A konstantna te težnja, taj vrtlog epicentra, taj vavilonski zamešateljstvo, to koje te uvlači, koje te objašnjava da je bitno u centru da bi shvatio što se dešava. Pa ne, u centru vira to povlači na dno. Na obodu vira neće da te povuče ništa. I pominješ stalno tu reč liturgijsko-liturgijski, liturgijska konkretnost. Mi smo te pomenuli u kontekstu liturgijskog venčanja o kojem si ti govorio, to je ono živeti za drugog. Eto, danas je tako retko. Zato kažem, ti brakovi koji se sklapaju u tom vašem, u toj vašoj zajednici, tih 11 brakova, verujem da su bili liturgijski brakovi i da su takva venčanja. I mnogo si lepo govorio o svemu tome i verujem da ipak imaš uticaja sa svojim saznanjima, sa svojim duhovnim uzrastanjem na ove mlade ljude i da oni nekako gledaju u tebi, u vama, u vašem ovom odnosu predivnom neki primer kako treba živjeti. Ne boj se. Ne boj se. Mislim da je najviše puta u Evanđelju ispisano ne boj se. Ustani i ne greši više. Ne boj se. Ustani i ne greši više. Gospod se ne zadržava u stvarima. On ne ostaje tu, ne uzme posle kao ćeš kaficu, rakicu, evo, iscelio si mi oči, sjedi, popi nešto, odakle su tvoji.
nego ode odmah. Ne zadržava se, ajmo dalje. Od kad ti je to, pitao ovog slepog, od rođenja? Ustani, idi. Ustani, idi. To je to sve što se traži od nas. Isto ovo, ja ne moram pričati ti ljudima ništa. Ja živim na način koji živim. To nije primjer. Ti ljudi žive totalno drugačije. Ali u ljubavi su isti ili slični. Zašto je bitno se vratiti liturgijsko venčanje? Zato što ja smatram da ljude na venčanje ne treba pozivati. Da, venčanje se dešava u toku liturgije, kad je inače liturgije. Svešteni kao ranije, negdje 3 nedelje ranije najavi, venčat će se Milica i Dalibor, dođite malo se lepše obučite, bit će posluženje posle. I to je to. I onda, kod nas na venčanju, bilo je sigurno 130-140 trkača, svi su bili na liturgiji ujutro. Bio je i naš trkač Pantela koji je Indijac. Bio, on je Indijac i učestvovao 3 puta u izgradnji isposnice Svetog Save. Ja sam objasnio nešto na engleskom koliko sam mogao. Rekao, tu je bio neki naš princ, on je batalio, nije ga ono, novac interesuo. Malo se motao ovdje po isposnicama po Srbiji, posle otišao na Svetu Goru. I ako znaš ti još nekog princa da je ostavio sve? Kaže, ne znam, pa eto. I evo, Panteli sad, ono, cijela ta zajednica Pantela ide sad u Nemačku dalje nešto da radi. Ali ja se nadam, to sam i napisao, oni kao i napišu neku posvetu. Rekao, idu ljudi trbuhom za kruhom, ali ajde idemo trbuhom za duhom. Jer on nema taj nemac, možda će mu dati organsku paštetu neku. Ali ovo što mu je dao ultra trkač ovdje neće mu dati niko. Ti si rekao da je to najbolja zajednica koja nema postoji bolje na ovim prostorima. I šire, u Vaseljeni. Ne postoji bolje od ovoga. A zašto? Kusite i vidite, zato što je to nešto najjedinstvenije sa svim našim manama, sa svim, tu nestaju sve mane naše. Tu mi budemo onakvim kakvih nas je Gospod video. Evo za 3. film Milica je nešto pričala, vjerojatno i ovdje slično preterivala. Ja sebe ne doživljavam tako. Ali to kako ona mene doživlja, to je slika mene u Carstvu nebeskom. U toj zajednici mi smo zapravo slika kako izgledamo. Nismo kakvi smo na poslu. Nismo kakvi smo u saobraćaju. Nismo kakvi smo možda u odnosu sa komšijom. Tu smo onakvi kakvi možemo budemo. Kažemo tamo Søren Kierkegaard, voleti drugog čovjeka znači razumeti ga i ne samo razumeti ga, već i praštati mu. Jer samo ako ga prihvatimo onakvim kakav jeste, možemo da ga podstaknemo da postane onakav kakav može da bude. Mogući čovjek. Mogući. Tačno tako. Ti veruješ u tog mogućeg čovjeka? Pa ja sa takvim živim samo. Da. Ja sa takvim živim i da nije toga, sve je onda uzaludno. Da nije tog sapričešćivanja, da nije Hristos sišao na zemlju, da nije rođen, da je stvoren ovdje, kao što sad stvaraju ove veštačke inteligencije i ostalo. On je rođen. I sve što je rođeno može da stvara. Nešto što je stvoreno ne može da stvara. Što je stvoreno, to može bude tvar samo, utvara. Da čujemo kako Milica ono preteruje. Ajde. Imali smo primjer da sam ja njega tako zvala, ajde idemo na trčanje, idemo i onda smo zajedno trčali. Meni u jednom trenutku postalo teško, ne toliko da bi stala, ali sam imala potrebu da on stane sa mnom pa da kaže pa kao što si stala, ajde zajedno ćemo, ajde ja ću da prošetam s tobom. I onda on, pošto je išao ispred mene, on je samo nastavljao da trči. Što sam ja više usporavala, on je nastavljao zapravo istim tempom. Ali u jednom trenutku kad sam već primijetila da ga gubim, ja sam onda nekako uspela da se uozbiljim i da nastavim. I na kraju smo stigli zajedno do tačke gdje smo se dogovorili. I onda sam mu ja rekla, pa što si me ostavio? A on je rekao, nisam ostavio ja tebe, nego ti mene. Mi smo se dogovorili da idemo zajedno istim tempom, a ti si tako je odabrala da staneš. Mislim, na kraju sam završila. I onda meni to stvarno bilo značajno, jer jeste tako istinito. Jer da se on zaustavio sa mnom, ja bih onda pokazala svoju slabost. Ovako sam pokazala svoju jačinu. Tako da to mi je značilo. Eto, naravno, kad neko voli, onda to je tako. Onda je to najveće, najlepše i najbolje, mada ovdje ima mnogo elemenata da je to zaista tako i da i mi možemo da donesemo takav zaključak, dragi Dalibore. Još jedan od tvojih snova bio je da jednog dana ti sa drugima, onima koje voliš, posjeduješ selo. I tebi se i to dogodilo. To selo je u Crnoj Reci. To je nekada bio kamp za one zavisnike od narkotika koji je vodio prota Branislav Peranović, koji je trenutno i dalje u zatvoru. A ti si zapravo nasledio to imanje
Nisam nasledio imanja, dobio sam priliku. Sam slučajno upoznao i slava Bogu na tome oca igumana Andreja, koji je pre 3 godine došao u Crnu Reku, a mi smo se upoznali možda pre 2,5 godine. I to je od kad su svi ti sa Branislavom otišli, to je neke 2016. godine propadalo. Ja iskreno nikad nisam bio u Crnoj Reci, ni u manastiru, ni ovako, nisam ni znao gde je to na karti. I u nekom mom putovanju na Kosovo i Metohiji slučajno sam upoznao igumana Andreja, on je rekao: pa jel bi ti došao, ja sam čuo za te tvoje trkače, imamo neku stravičnu deponiju u nekom kanalu gde ne može da izađe normalan čovek. Pa rekao: dobro, ako ne može normalno, doći ćemo mi. I onda smo mi došli i stvarno smo 2 traktorske prikolice isterali to. I on je rekao: jel imaš ti neku ideju šta bi ovde moglo da bude? A ja sam malena sanjao svoj neki prostor gde će biti predavanje, gde će biti slikarske kolonije, gde će živeti ljudi različiti, neki živeti konstantno, neki dolaziti s vremena na vreme, gde će se trenirati, gde će se raditi, gde će sve ovo što ja živim inače u Beogradu, samo na jednom mestu gde će biti u obliku sela. I onda smo sa Milicom to išli i sa ocem Melhisedekom, on me vodi i kaže: šta ti misliš kako ti izgleda? I sad mi stojimo tu na toj ravnijem delu i gledamo dole na jezero Gazivode i gore ima još visina. I pitao je Milica: na kojoj si visini pričao da bi volao da bude tvoje selo? I ja rekao: između 900 i 1100 nadmorske. I on kaže: aj vidi na satu, pošto vidi sat kad stisne to pokaže, to je 940 metara. I to je to. I onda je jedan kamp, drugi kamp očistili od korova. Onda sam igumana pitao kad smo bili prvi put: pa ajde, ima ovde kapela, ajde služimo liturgiju ovde. I to mi je bilo toliko lepo, jer su svi trkači, pritom imamo i u trkačima mladih koji što sad studiraju bogosloviju, pevnica je bila naša, svi na brodu smo bili naši. Ali meni je bilo neverovatno da toliko posla je bilo i toliko je bilo oruđa da se to raskrsti, da to se sredi. Jeste vi to zatekli ili ste nabavili? Ili... Ne, to je delovalo kao film, zaista. Pravi film. Mi se jako brzo... Kako se organizujete da sve to nabavite? Sami se organizujete. Ja sam došao dole i meni su rekli: muški je kao muški radno zaposleni su skupili 1300 eura. Šta treba? Kupuj motike, kupuj ašove, kupuj buda, kupuj trimer i ostavite nešto za hranu. Jako jednostavno. I to je zanimljivo, tu se koncipira tako da imamo 2 treninga dnevno, ustaje se u 5:30 ujutru, 6 je prvi trening, posle toga kratko pijemo kafu i posle toga ja ustanem, uzmem trimer i nikom ništa ne pričam. I da, to u tom trenutku svi uzmu da rade ono što bi voleli da rade. Neko kopa kanal, neko čisti, devojke pripremaju, i uglavnom svako suštinski uzme ono što bi voleo da radi. I mi smo to malo po malo preporodili. Evo, mi smo tu imali i krštenje Zari, posle smo bili u Crnoj Reci dole u manastiru, posle smo veselje pravili tu. Tu je bilo 150 ljudi, šatori, ne znam, to je toliko lepo bilo. To je ne znam, neko je ovde kod vas u intervjuu pomenuo Virgija Georgijeva 25. časa do večnosti. Ima to selo besmrtnika, kako on opisuje to selo u kome je služio njegov otac. Evo, ovo je selo besmrtnika. Ja živim svoje selo besmrtnika i ja verujem da mi ćemo jedan dan tako u paketu svi da odemo u Carstvo nebesko, da se vaznesemo kao što se, mislim, izvinite na poređenju, kao što je Sveti Ilija vazneseno. Da, evo, gde ti pričaš, pošla 2 druga i sad kaže: ti si, brate, dobar čovek, ali i lud. Ako tebe dobar i lud ne mogu da se dogovore da budu braća. Osmeh. Je to Vladika Petar sadašnji? Da. A sad mi deluje da pravi pauze samo kako bi mi omogućio da ga prekinem i sam sebi objasnim kako ipak. A on dodaje: raspinješ se, to je dobro, ali ti se i nudiš za raspeće. I on tebe analizira i prati sve vreme. I stvarno su njegova zapažanja dragocena. On tako deluje kao neko dete, ima takav izraz lica, jedna ozbiljna duhovnost je iza tog dečijeg izraza. Imala sam priliku u to da se uverim i nije on tako slučajno postao to što jeste vladika danas. Pa on i ja se pratim, on je godinu dana mlađi od mene. I uzrastali smo, ispovedamo se jedan drugome od kad smo se upoznali. I to je zašto on meni kum, zato što ni ja njemu, ni on meni nikad nije dao ni jedan savet. Nikad nije rekao: to ti je bez veze ili ovo ti je dobro, nego smo samo slušali uvek jedan drugoga. S tim što sad on
od kad je stavio mitru na glavu, on je stariji jedno 2000 godina od mene. Jer on nosi vekovno iskustvo sa sobom. Njemu ljubiš ruku kad ga vidiš? Naravno, njemu ga persiramo, ljubim u ruku i jako sam... Sad nisam toliko slobodan da imam taj vid razgovora sa njim. Jer ne želim da ga opterećujem nekim stvarima. Ali on je i pre toga, to je meni bilo najgenijalnije, gde sam ja... Spusti me na zemlju odmah i otišao sam ja kod prvi tor kad sam teo da idem. I sad sam ja tu onako nabusit, idemo, ma šta, albanska Golgota, mi ćemo tamo da... I ja sam otišao kod njega i to, blagoslovi oče, hoću da idem to i to, dobro. Dobro, blagoslov. I sad on sedi čuti ovako, a retko kad se ne smeje. I ja sad svako malo se neveselio, gledam nešto u zemlju. I on kao, šta, što si tužan? Pa, rekao, mislio sam ono, nešto ćeš mi reći. Pa kaže, si došao po blagoslovi da ti se divim. I ja rekao, dobar si. Jesam, došao sam da mi se diviš. Ali nema potrebe za time, ono. Nema zaista potrebe za time, ono. Jer što bi mi se onako iskreno osjećao, iskreno. I onda smo uzrastali. Zapravo tu priču ja sam teo njemu i jesam posvetio njemu da je on pročitao pre njegove Hirotonije. Jer je to, on, mi nismo svesni šta je vladika, da je to jedna crkva, da on nikad u životu ne bi dobio teži krst. Znači, on je apostol sad, on je crkva za sebe. On treba to vekovno predanje da nosi u ovim vekovima. I to je jako veliko, ali slava Bogu, eto, proživamo se i dalje se pratimo i dalje, pratimo jedan drugome korake, čak i kad to tako ne deluje. Kaže, ove pesme prijaju moje duši, duši prije lepota, ali duši prije istina, čak i kad seče. Inače, mnogi kažu da umeš da režeš, da sečeš, da budeš i surov, ako treba. Objavljivati istinu dar je sa visine i zavređuje tiho i duboko poštovanje. Ne varajte se, istina nije uvek vezana za objektivnost. Svom svojom subjektivnošću stojim iza toga da u ovim pesmama ima nešto. To kaže vladika Petar. A kaže još nešto, pa da ga čujemo. Biću slobodan da kažem, čini mi se da on, u njemu zaista postao jedan neverovatan vapaj za pravdom. Pretpostavljan, izazvan zbog jedne nepravde u njegovom životu koju je doživeo. Opet kažem, dajem sebi slobodu da budem ovako intiman i ličan u svojim ocenama. Mislim da je to iz razloga što je rano izgubio oca i prosto on se nije mirio sa tim i osjećalo se neko veliko nezadovoljstvo, ali ne znam kako bi to nazvao, neko, eto, bunar bez dna, neka ne provalija. To je prosto takav neki vapaj bio za nečim i sećam se tih nekih prvih razgovora sa njim na te teme, gde on meni kaže: čoveče, reko, ja sve ispunjavam, treniram, odličan sam student, idem u pozorište, čitam literaturu, svu onu moguću preporučenu, najbolju, ne znam ni ja, držim se morala, ispravnog života i opet sam, kaže, opet sam nezadovoljan. I tako nastavilo je se to njegovo trčanje i ti kilometri da se broje i sabiraju. I umeđu vremenu Dalibor je pronašao Hrista i ta provalija se zatvorila. I od čoveka iz kog je, kako kažem, iz koga se taj eho nekog ontološkog nemira ispoljavao, postao je čovjek koji oko sebe širi mir, a i nastavio je da trči. Bez obzira na sve, nastavili su kilometri da se sabiraju. Mislim da je Milica Božji dar Daliboru. Eto, to mislim da je prosto ona... U nekoj tački kad je on došao do svojih nekih granica i mogućnosti,
dobio jedan dar od Boga koji je sve to popunio te rupe, dileme, probleme i ne samo to, nego unapredio čitavu tu priču i što je najbitnije ovoga, oplemenio je i ovako malo raznežio grubog Dalibora. Ne znam šta bih pre, toliko toga ima. Ne želim da budem mrlja nego trag, to si negde izjavio. Jeste to i negde od slogana tamo, budite traga, a ne mrlja. Jer mislim da smo opet, rukovodeći s tim vekovnim iskustvom, smo dužni da te korake obelodanimo i da nastavimo da ih prikažemo kao trag. Da sve to kuda idemo, da to jasno bude trag. Ali opet ne da sutra Zarija ili neko, bilo ko ponavlja moje stope. To je neponovljivo. Ne može se ponoviti ni jedan korak. Ali trag i ta smernica ka Gospodu je jasan putokaz uvek. To je jedinstveno ono, i to je ono što poziva. I tamo je slogan i ultra trkača je: mi ne trčimo brzo, mi želimo stignemo daleko. Naš imperativ nije pobjeda pojedinca, nego boja zajednica. Mi ne želimo da preteknemo tebe, već da prevaziđemo sebe. Naši rezultati ne ukazujemo da su bolji, nego da možeš i ti. I to je cela suština. To je mi kad smo deca, isto mi gledamo nekoga ko nešto uradi. Prvi koji se odvazi da skoči sa veće visine, već nakon njega skoče svi. U sportu je i slično. Prvi kad je trčao jednu milju ispod 4 minuta, sad srednjoškolci to trče. Ali jedno vreme nije bilo moguće. Dok prvo ne vidimo. E sad, dao Bog, imamo mnogo primjera. Imamo Svetog Savu. Imamo Svetog Savu, često isto zaboravio ovaj narod, da je to najveći Srbin. Da većeg od njega nikad nećemo imati. I ako se zagledamo u Svetog Savu, onda lako kažemo, pa možeš i ti da nosiš teret, možeš da poneseš brata svog, možeš da prećutiš njegovu palost, možeš da ga utešiš, možeš da ne govoriš nekome kako nije prisutan loša njemu. Jer ja sam to isto rekao, tu sam svašta nešto i pisao, u jednom tekstu sam rekao da više neću da pišem kad sam kiva na nekoga. Neću da progovorim ni o kome koga prvo ne pomolim u molitvi. A s obzirom da sam krš molitvenik, da to nije dovoljno dobro, verovatno ću ćutati. Ne treba pričati o ljudima ako ih pre toga ne pomene u molitvi. Bilo kog čovjeka. E, tako i ovo, trag. Neko traga, neko će vidjeti trag. Taj koji traga, jasno će vidjeti trag. Jasno će vidjeti putokaz, ali ne da krene za mnom, što bi rekao možda neki vođa. Idi gdje hoćeš, samo idi svojim putem. Idi ka Gospodu. Idi, on te uvijek čeka, on je uvijek tu. On ti uvijek kuca, on je, ono što kažem, možda Gospod, možda mi nismo bili stalno uz Gospoda, ali on je uvijek bio od nas. E, kad se to postavi, kad se Gospod postavi na prvo mjesto, sve onda je ostalo na svom mjestu, da citiram patrijarha. A ko je prvi rekao? Da, to je rekao baš i ovdje. Na tom istom mjestu je sedeo. Biće sve dobro. Je li to Vladika Petar prvi rekao? Ne, to je moje, mimo sam nekim tekstovima ranije, biće sve dobro. Biće sve dobro je perspektiva isto i evanđelja. Znači, evanđelje, ako prevedemo, je radosna vest. Vest ne može da bude nešto što se desilo. Znači, vest je nešto što će se tek desiti. Biće sve dobro je isto po meni neka evanđelska poruka. Ne za sad nije dobro, ne da smo mi nezahvalni, nego taj neko koji još nije uočio trag. Naprimjer, to stalno govorio. Padne dete, saplete se, poseče koleno. Pa šta mu prvo majka kaže? Pa bit će sve dobro. Ali to mora da kaže autoritet. To nam Gospod kaže, pa bit će sve dobro. Pa ne boj se, pa i mene su gonili i vas će goniti. Pa ne bojte se. Konstantno ponavlja, ne bojte se. Ali sad, da li ćemo mi posvjedočiti? To sam isto skoro pričao kad je on iscelio ovog u banju Silivansku. Od rođenja slep i njegovi roditelji ne smiju da priznaju čudo jer se plaše. E, mi smo ti u većini slučaja koji ne priznajemo čudo jer se plašimo. Plašimo se na svom poslu da ne posvjedočimo Boga, da nas ne odrede kao nekog jurodivog bogomoljca ili ne znam. Pa kakve veze ima? Pa nije zaista bitno šta niko misli o nama, već šta Gospod osjeća prema nama. A osjeća apsolutnu ljubav. Mi se isto frljaju se ti pesnici i pisci, ljubav, ljubav, ljubav. I onda uzmemo Dostojevskog, lepota će spasiti svijet. Pa ne estetika. Neće lepa žena ili lep čovjek da spase svijet. Nego Hristova lepota u tom čovjeku. Jesmo svi mi pozvani da budemo sveti. Mi smo na saboru, mi smo mali bogići, kako je to Vladika Atanasije stalno govorio.
I kao mali bogići idemo tu nešto, mi tu maramo, saplićemo se ovo ono, ali ustajemo. Ispravljamo se, popravljamo se, gledamo i bitno da se radujemo. Se radujemo, radosne vesti, lepo kaže. Da, ti si danas rekao, kada je trebalo da se dogovorimo precizno oko vremena snimanja emisije, radujemo se susretu. I to je ono, susret, sretenje, sreća, jel? Ta reč je sa ozbiljnim, dubokim značenjem. A nismo pomenuli onu rečenicu, možda jesmo, ali ko je izgovorio? Može, brate, ja sam skroz u fazonu, to je Škabo, Boško Ćirković, inače član grupe Beogradski sindikat, koji je tvoj veliki prijatelj sa kojim si počeo da trčiš i koji je uvek uz tebe i koji je govorio više puta na tim promocijama i vrlo važna ličnost u tom životu. Pa on je takođe čovjek evanđelske konkretnosti. Po meni jurodivi ono čovek, kučkar koji ide onako čudno obučen sa onom njegovom kosom i bradom, koji šeta s tim lutalicom, koji non stop sluša, čita nešto. On je inače najverniji fan, ako smijem kažem, građanskog novinarstva. Ja mislim da je on sve preslušao. I ja ne znam, ako ukucam u ključne reči, ono, naprimjer tamo kod onaj Viber kad pretražujete pa da vidite s kim se dopisivali, u mom i njegovoj prepisci, ako nema 100 oplako sam, brate, a ovo, brate, ja sam plako sad, ja ne znam, znači mi na nedeljnom nivou oplačemo ili on nešto što on meni pošalje, ja njemu što pošaljemo, znači to je čovjek stvarno evanđelske konkretnosti, to je moj poziv, ja sam bio apsolvent fakulteta, ništa nisam znao, niti bi ko znao za mene ili bilo šta, znao sam da on malo trčkara, poslao sam mu opširan neki mail gospodine Ćirkoviću sa sve mojim tim poštovanja, neke forme, ne znam nija šta, on je samo odgovorio, može, brate, ja sam skroz za fazonu. I to njegov taj odgovor, može, brate, ja sam skroz u fazonu, evo 10 godina traje, mi imamo, kao što sam rekao, 12 brakova, evo sad treba se roditi 14. i 15. dete, imamo još 3 trudnice koje će u sljedećoj godini isto roditi decu, imamo već 2 prosidbe su se desene, znači još 2 svadbe sljedeće godine, kilometri, kilometri, redovi, redovi, ne znam koliko smo krštenja imali, da su ljudi poželjeli da se i oni u Krista obuku. Ta oranica ljubavi je opet zahvaljujući njemu. Znači, on je čovjek koji reagujemo slično na iste stvari, reagujemo slično jedan na drugoga. Možemo i da se ne čujemo prije mjesec dana, jednako ćemo se, ja zato stalno kažem, ne znam, imam osjećaj kao kad njega sretnem, kao nekog apostola da sretnem. Ono, apostola dobrote, apostola smirenja, apostola razumevanja za sve druge ljude. On je uvijek imao sve razumevanja, pogotovo u tom njihovom rep svetu. I onda ja mu kažem, pa brate, pa šta će ti ovaj, što sad ovo, pa ovaj nije pročitao čitanku, on u osnovne škole hoće da tu peva nešto s tobom, ovo je stvarno guta knjige. Pa ne znaš ti, brate, on je dobar, pa on je radio u pekari, uvijek ima razumevanja za sve, a zapravo suštinski nema osuđivanja ni za koga. E onda je on meni pomogao, on mi je pomogao i za ove stvari koje sam kasnije i pisao, i snimao, i montirao, i spotove, i ne znam ja šta smo sve radili. Onog momenta kad objaviš negdje zaboravi da to postoji. I on je stvarno, evo skoro sam, ja sam vodio njegovu promociju knjige i onda uzeo čitam knjigu i vidim Bratu Daliboru s ljubavlju pesma. To je rijetko znaš da ti odrastao čovjek drugom odraslom čovjeku napiše ljubavnu pesmu. A prije toga još 2, ja mislim, na raskršću pesma isto posvećena meni. I to je toliko, ja ne mogu da opišem njega jednim rečem. Znači, i to uvijek kažem, on mora da umre da bi ljudi shvatili koliko je on velik. Jer nam uvijek treba da čovjek, gordostno ne dozvoljava da prepoznamo drugog čovjeka dok je živ. E onda on umre, pa mi onda kačimo njegove stihove. Kao pa tvoj prijatelj Milan Tucović, pa si rekao da bi trebalo da naslika sliku budućeg veka. Tako to je u toj pesmi M.T. Milanu Tucoviću. Uskoro treba da izađe 3. knjiga, ali tako? Pa ne baš uskoro, ali nadam se će sljedeće godine izaći. Redovno pišeš, pišeš i dnevnik? Pišem dnevnik koliko je moguće i sad bih volio da napišem roman gdje će se sabrati svi ti različiti ljudi koji sam ja sreo, različiti likove, različite anegdote koje sam i proživeo, da se spoje u jedan roman koji će se ticati autobuske stanice u Topoli. I tu su svi ti sabirni centar svim tim ljudima koji su, zapravo se radnja odvija u kafani na toj autobuskom stajalištu gdje i ovi koji dolaze i odlaze zapravo ne idu nigde, a tu su, ali su univerzum svako za sebe i svako za sebe je životna priča. Onda bih voleo, ako uspem, da svaki taj lik od te konobarice koja je zaljubljena u pisca,
a taj pisac nije pisac, nego drži blokčer, mu je neprijatno u toj kafani, jer sedi tako i onda su svi misle da je on pisac, a on je napisao red. A onda on iz njegove ljubavi prema njemu i želje da on bude pisac, on to zapravo i obistini se da postane silom prilike. Jer zapravo mi da bi otkrili darove mora neko da nas voli. Mora neko da nas voli, ne da nas podrži, nego da nas voli. I onda kad nas neko voli, kao što doktorka voli mene, onda ja mogu i da napišem nešto. Ja iskreno nisam planirao ništa, ja nisam pisac. Ja imam neke misli. Ali sad kroz njenu ljubav bih stvarno volio da ona pročita još nešto što ja napišem. I ona je tvoj redovni čitalac tih pesma priča, kako je rekao jedan od tvojih prijatelja, Ivica, ali tako? Jeste. Kuzmanović, mnogo je lepo pisao tebi, ratnik kakve doline, vitez Vračne doline ili tako nešto. Rekao si da su te pitali, odnosno komentarisali tvoje pesme, da li imaju rimu, metriku, ne znam nija šta, a ti si rekao, ma ljudi, ja pišem srcem, ja sam ti izneo svoju dušu, svoje srce, a ti mi pričaš o tamo nekim pravilima. Ja razumem da to ko je pisac i ko to pozna i ko to osjeća da to je bitno, ali to je vapaj, to je jecaj, to je moja molitva. I sad, ja sam to stalno poredio, da ja sad dođem ovdje i plačem pred vama i kažem, je, to i to sam osjetio. Vi meni nećete reći, pa kako to tako plačeš, pa to mora malo teatralnije, pa mora padneš, pa mora da se nasloniš. Ne, nego ćete da osjetite to što vam ja pričam. E, tako su te moje pesme, ono, neke su plač, neke su smeh, neke su... I onda nema potrebe uopšte tumačiti to nešto. To je nešto što je izašlo u tom trenutku, što ja valjam po svojoj glavi, sam Bog sveti zna šta ima sve u mojoj glavi, ima mnogo stvari. Dosta vremena, ono, sad to, vi kad kažete, ne znam kako da stanem sve, ja zapravo živim jako dosadan život, ono. I povremeno, a to povremeno se desi često, mi se desi izvanrednost, ali da bi se desila izvanrednost, mora da postoji neki kontinuitet dosadnosti. Ne, to je ono, ja danas, evo, 3 sata šetao sa Zarijem po šumi, i slušao, ja mislim da sam baš neki intervju što ste vi ono, snimali, ne mogu sjetiti sa koga sam slušao. Onda dođem pa opet nešto slušam, pa opet slušam, pa nešto pročitam, pa i non stop sam u razmišljanju, nikad mi nije dosadno. Ja mogu cijel dan sa ljudima, mogu cijel dan da budem sam. I onda u tim nekim obrađivanju, samo povremeno se pojavi nešto, da mi se tako nešto da osjetim, da osvestim i slava Bogu na tome. Ono. Sport je moj nemušti jezik, kažeš ti. Pa jest. To je zanimljivo kako si ti preko telesnog produbio duhovno. Kako si prvo izmučio, izmorio svoje telo da bi negde pročistio svoj duh. Pa prvobitno volio sam igrati. To da sam napisao u priči da je bio moj nemušti jezik, zato što sam bio autističan kao mali. Iskrivao sam se, odrastao sam onako u nekom dizel naselju gde su se dosta tukli ono, i drugari moji svi. A ja sam bio slab i nešto nisam bio baš, što kažeš, kabu u fazonu da se tučem. I onda sam razumeo, jer je tako postavljena hijerarhija, da ako budem koristan u sportu koji mi je dobro išao, mene niko neće dirati. I prvo mi je zapanjujuće bilo činjenica, to sam isto skoro negde govorio i u knjizi sam napisao da mene moj drugar, najhrabriji koga ja poznajem, kasnije završio u Legiji stranaca i sve, Mića, pita da ja, kaže da li borbira tim. I osim što mislim, pa možda me prebiješ ono, ili da samo odabereš šta god hoćeš, da si najhrabriji i najjači si. A ne, ti si neophodan, daš gol, ti si neophodan, postigneš koš. I onda ne moram da budem jak, ne moram da se tučem, ne moram ništa. I onda vidim, ako si neophodan, bit ćeš za nešto koristan i neće te niko dirati. I to sam kasnije isto razumeo u životu. Samo budi neophodan. Pokaži da si neophodan negdje i niko te neće dirati. Ja ne volim ništa da objašnjavam. Znači, ja smislim i radim kako ja mislim. Ne volim ništa da objašnjavam. A to da ne bi ništa objašnjavao, moraš da možeš većinu stvari da uradiš, makar 90% sam. Što si ti postigao? Pa, ali u poslu s pomoć zajednici to nije ni neophodno. Kasnije to, ali mislim da je za mladog čovjeka, ako pričamo o pubertetu, jako bitno da većinu stvari može sam da uradi. Jer vi kad pogledate, ono, oslanjaju se jedni na druge, pa gdje će joj drugar da upiše srednju školu, pa gdje će mu devojka, pa... Te neke veze i nešto mora se prekidaju tada. Ne mora se to prekinati da bi čovjek mogao zaista sam da hoda nekim putevima. E onda kasnije sport, ovaj sport, onaj, planina, to sam prepoznao, vjerojatno mi to ostalo od pokojnog oca, on nigde isto imao tu konkretnost.
On nikad nije čekao autobus, nego izađe ispred kuće, stopira, ide peške, stopira, ide kući, znao je s Kopaonika, dođe peške do Aranđelovca. Tako nešto, gleda neku emisiju, vidi neka kobasicijada, ne znam, negde u Vojvodini. Usta čovjek, nikom ništa ne kaže, uze torbu, vrati se popodne oko 6 sati s nekim kobajama, nekim jadima. Gdje si bio? Pa išao do tamo peške, posle u Panču, neki radnici me prevezli kombijem, posle se vratio, sreo super ovog čovjeka. Što znači da geni i tekako imaju ulogu. Ti živiš onako kako želiš i znači može da se živi van sistema, van toga da si ukalupljen, da te neko nekako usmerava. Ti sam biraš svoj put. To mnogo košta. To mnogo košta i to nije naivno, ali je lepo. To mnogo košta, to je mnogo teško, mi nemamo prava ni na kakav izgovor. To je tamo lepo rekao profesor Žarko Vidović, apropo izbora. Nas niko nikad ne može da natera na greh. Čak ni onaj pod čim smo batinama na greh pristali. Znači, u tim batinama potreba je naš pristanak. Znači, nije taj koji nas batina nas natera, nego smo mi pristali. A to je jako teško, opet kažem. Sve to šarmantno, lepo, ali opet, slava Bogu, dobio sam doktorku na dar, da ona se ne pita kako moguće da čovjek od 37 godina traži mi 200 dinara za šišanje. Ona to ne postoje pitanje, zato što ja nemam obzira pre toga. Vjerojatno sam pre toga dao, ne znam, 1000 dinara ciganima. Ja mi je sve jedno kakve veze ima, ono, pa doći neko se pojaviti, nešto će se desiti. Ali to traži, ono. To imamo skoro se upokojio Žarko Lagušević, pa je sjajna ta njegova sentenca u Smrdljivoj bajici. Sjajan film. Gdje je on klošar, ono. I sad tu neka dva obična policajca su uhapsili kao njega i onu drugu klošarku. I oni kao, au, sad više ne mogu da ih voze jer oni smrde. I on kaže, jao, kako smrde. A on kaže, sloboda smrdi. E to je sloboda. Sloboda ne podrazumeva sapun, ne podrazumeva spa centar, ne podrazumeva se ništa. Ali jedino tako smo sposobni da volimo. Jedino ako ništa ne podrazumevamo. Ako ja ne podrazumevam da će ona mene i sutra voleti. Ja mogu da je volim svim srcem. I na jedini iskreni mogući način, bez vaganja. Bez da stavljam na tas šta je ona meni dala. Ne mora uopšte. Znači, ljubav, prava ljubav, ona ne traži čak ni tog drugoga da... Ne traži povratnu informaciju. Meni koji želim da volim, je dovoljno da mogu nju da volim. A da li će ona mene voleti, to je manje bitno. I ovi mirisi koje imamo... Kada izađemo iz crkve posle liturgije, ne trebaju nam parfemi, je li tako? To si jednom nekako izjavio. Pa kakvi, to je takva silina. Jedva čekam Zarija da malo bude svesniji, da mogu da mu... Pošto sa sinovcima od brata mogu, on ima 3 klinice koji su malo stariji, i onda ja kad se pričestim sa njima, ja pravim feštu ispred. Ja glumim Hulka, ja probijam drvo, lomim... jer osjećate koliko smo jaki. Ali zapravo, to i jeste tako. U toj milisekundi smo mi sveti. Jer uzimamo Gospoda Isusa Hrista. Mi ne uzimamo neko vino ili ne znam neki hleb, nego uzimamo krv i telo. I sad pričešćujemo se sa Gospodom. Sad pričešćivajući se i sa Grigorijem Palamom, i sa Silanom Atonskim, sa svim njima se u tom trenutku sad pričešćujemo i postajemo sveti. Sad što mi udišemo ovaj vazduh i već sledeće milisekunde mi prestajemo budemo sveti, to je manje bitno. Ali u toj sekundi smo mi sveti, u toj sekundi smo mi ono se setimo da je zapravo naše sidro već zabačeno u Carstvo nebesko i da samo trebamo da se privučemo da tamo i da izdržimo do kraja i sve će biti dobro. Kako si bodrio tog tvog bratanca, jednog malog, da trči krugove oko kuće i koliko ih je istrčao, nisam mogla da verujem. To je stvarno bilo neverovatno, postoji taj snimak. I to je suština, to ima i u drugom filmu, ali tu se slabo čuje jer trčali smo pa se, šta on izgovara, to je meni mnogo veće od svih tih krugova. On je sad 4 godine istračao 50 krugova, kvadratura kuće je 40 kvadrata, znači to je oko nekih 6 km, znači dete od 4 km, znači od 4 godine. I on trči, trči, trči i poslednji krug i pretposlednji pada, ustaje, trči i završavam, bravo Teo, poslednji krug, poslednji krug i on kaže... I sad, vi zamislite nas u trenucima slave, u trenucima da obaramo rekord, u trenucima kad smo mi najbitniji, pomislimo na drugoga. On kaže, čičao će se sad ti i tata da trčite, a mi da navijamo za vas.
On ne kaže, e, sad svi trofeju meni, sad idemo svi u klub da se napijemo jer sam ja napravio rezultat i ostalo. Nego, ajde sad ti. Ajde sad ti i tata. E, to samo dete može. I nije bez veze Gospod rekao, zaista vam kažem, ako se ne okrenete, ako ne budete kao deca, nećete ući u Carstvo nebesko. A poput deteta je bio, i tako ćemo završiti emisiju, onaj tvoj drug Kiza, koji se, toliko je to bilo simpatično, pokušavao da popne, to je jedna uzbrdica, blatnjava, i ti si ga hrabrio i to je trajalo i trajalo i na kraju je Kiza uspeo i pobedio. I to je stvarno za svaku preporuku da se pogleda, jer koliko puta odustanemo i tako se to završi, u stvari mogli bismo da pobedimo sebe i da iznedrimo ono najbolje iz nas, a ti to uspevaš kod tvojih. A on je to poželeo, mora prvo čovjek da poželi. On je to poželeo i onda je samo pratio. I onda ne znam gde je vladika i ne znam s kim smo još bili u nekoj šetnji. I onda on pokazuje taj snimak, di si Skiza. I sad ovaj sveštenik je malo puniji i on kao, pa čoveče, pa jo, jadno dijete, vidi kako se muči. Jo, vidi mukica, opet padi i smeci. Pa ovom čovjeku treba dati orden Svetog Save. I sad kao, pa što, pa kao, pa ovo je podvig, vidi kako se on pomuči. Jo, mukica, i sad on ima na kraju gde se on meri, ono. I sad on zaustavlja, nestrpljiv, pa je smršao, pa rekao, sad čekajte da vidite. Pa je smršao, pa je rekao, jeste, skinuo i 20, ali to je najmanji problem. On je skinuo starog čoveka. Skinuo je uplašeno dete. Skinuo je nesigurno dete. Skinuo je možda nekog pra oca koji je nešto... A šta si ti skinuo ovaj, kad je u pitanju taj stari zavet i ušao u novi zavet sa Milicom? Pa teret sopstva. Zavamo sam i napisao, teret sopstva gori od ropstva. Ne želim više da ništa upravljam spram sebe. Znači, želim da živim za Gospoda, jer mi je on na prvom mestu. Tu su onda doktor Kazarija, da će Bog da bude još dece, ali želim da živim za druge. Ono. Jer to je zapravo suština. Bez nekog sad to, ono, kao, više se stvarno ne raspinjem tamo gde ne traže raspeća. To sam ono primetio, promenio, to ostalo u starom zavetu. Jer sad želim da poštujem slobodu drugog. Ako želiš da padaš, ja želim da poštujem tvoju slobodu palosti. Ali ako poželiš kao Kiza da skineš staru odeću, da se obučeš u novog čoveka, on je nakon to, Ina je o njima pričala. Ina Carjova, da. Moja ruskinja. Oni su se nakon godinu i po dana, on i Marija, koji su upoznali tu na treningu, kad je on postao taj promenjen čovjek, oni su se venčali, ja sam im bio kum na venčanju. Taj isti Kiza koji liči na pandu tu i valja se po tom blatu, on je sad ozbiljan čovjek. On je ozbiljan kuvar, on će u nekoj budućnosti dobiti verovatno neku Mišelinovu zvezdicu ili na šta se već oni tamo hvataju. Dalibore, pratit ćemo sve vas. I kao što ti to radiš u svojim razgovorima, emisijama, tako i ja, opet ćemo se preplitati, već imamo zajedničke neke ideje, ti neke moje goste, ja neke tvoje, i to je to isto, ta razmena. I to je zajednica. Yes. To je zajednica naša, ovaj, novinarska. Hvala vam puno. Vi ste ulepšali mi tad te neke, ono, krize da budu manje kritične. Sad ste ulepšali meni i Milici i vi i vaš suprug ovako i dane i buduće dane koje ćemo provesti. Ja kažem još jednom, eto, neko oprosti svako na moje nedostojnosti da uopšte sednem u ovu stolicu. I uvek kažem, nakon svog mogu intervjua, i moram i sada kažem, nemojte shvatiti ozbiljno. Nemojte shvatiti to samo moje reči, samo moje osjećaje, vi imate vaše živote. Nemojte ništa od života shvatiti ozbiljno, jer ništa toga nije bitno. I ove dve knjige su svakako za preporuku. Znači, u cilju kraja nema i bit će sve dobro. Kakva dva divna naslova i kakav dizajn i kakvi predgovori, pogovori, razmišljanja tvojih prijatelja o tvojim pesmama i kakve pesme. Zaista, mladi ljudi, čitajte ovo, jer ima šta i čemu da vas Dalibor nauči posle ovoliko pređenih kilometara i osvajanja onoliko vrhova svetskih. I evo, ja sad znam šta je to biti ultratrkač i hvala ti na tome. Hvala vam.